Pudranje bam bam i Simke i ja u tandemu, bam bam, ram ram, nažalost popljugatitis protiv Mađara, koliko Simke, tri razlike. Šteta. Nismo igrali loše do sada, ovo nisam uspio vidjeti jer sam morao ići po Ilketa u hotel, išli smo na cugu, ali jebi ga, izgubili smo ništa, imamo još dvije tekme da bar se one osramotimo do kraja. I to je to, ekipa danas sa mnom, jedan od najpopularnijih definitivno boraca na Balkanu, čovjek koji je bio nekoliko puta u podcast inkubatoru, doduše ne toliko daleko kao što sam ja mislio kad sam ga pozvao ponovo, rekao sam 4 godine, nije bilo, bilo godina i pol dana, nešto malo više. Inače je emisija koja se trebala održati u 12. mjesecu, smo dogovarali prije zadnjeg njegovog meča i on i Čepo, nešto smo kombinirali, ali evo, na kraju ovako, Aleksandar Joker Ilić, mladiću, dobrodošao. Ćao Marko, bolje te našao, pozdrav za sve vaše pratioce vašeg YouTube kanala Podcast Inkubator. Hvala ti, stari. Da, dogovarali smo se u 12. mjesecu. Sjećaš se da ćemo nešto ovo kombinirali i sad? Pa i nešto je bilo avgust, septembar, čini mi se isto da smo nešto smo pričali. I evo sad, tek u januaru. Nisam mogao ranije da stignem jer sam imao nekih neplaniranih obaveza, pa onda je bio meč sa Šlemenkom. To je bilo nekih možda 3 nedelje do meča i onda gdje da idem ono, u momentu kad je ono u piku nešto kao iskidanje kila i sada gubim 2 dana vikend i onda naš nije mi imalo smisla. Tako da sam ti obećao nakon meča da se vidimo. Da, ali si mi odličan dao šlagvort. Ekipa je, imao si neki dan, valjda žutu minutu ili šta, ono je malo si istresao. Nije žuta minuta, to je ono. Ali idealno, pazi, ekipa je mislila da je dogovoreno. Kao, jebote Petra, kako si ga uspio sad dobiti, ovo je ono top, sve gori. Ja kažem, nevjerovatno, nisam ja, nego je on sam. To sam ja, zato sam i Joker, samo prevuče masku i kreće spektakl, ali dobro, znaš šta, to je nešto ko me prati, nije to prvi put kod mene. Pričat ćemo i o tim temama, sigurno, tako da... Nego, šta ima, jesi mi dole? Odmah kad sam te pitao, nismo se vidjeli neko vrijeme, zapravo vidjeli smo se u Beogradu zadnji put i malo ispričali, ali nisam znao da ti je ruka tak grdo, sad dalje. Znači, ne govorimo sad o samom... Pa nije bilo realno da znaš, niti bilo ko da zna, jer... Takve stvari se generalno iznose. Mislim, rekao si mi sad u auto da ti je upitna karijera uopće, da li će išta biti. Mislim, da, stvarno da. Grdo zvuči. Da. Pa, kosne za rata. Ne znam koliko vremena imamo, koliko su ljudi ispratili, ali meni je pukla ta ruka 18. februara prošle godine u Stark Areni na Brave Eventu u prvoj rundi sa Marcina Ruško. Nakon 2 dana... Trudit ću se da je skratim, da ne zamaram. Nakon 2 dana sam hitno operisan jer je bila totalna dislokacija i težak prelom. Operisan sam katastrofa. Znači, sad normalno. Verovatno taj hirurg nije teo da me upropasti, jel? Ali tako se zalomilo, zadesilo baš meni. Tako da, mi smo se trudili da izbjegnemo drugu operaciju. I onda, znaš, ako daj ovu terapiju, daj ovo, daj ono, ideš... gdje god možeš samo nešto da se desi, jer bi sljedeća operacija bila duplo teža. Sada ja ne smaram, ljudi, imam 5 šrafova, imam tu titanijumsku ploču, oni bi morali da vade tu titanijumsku ploču, te šrafove, da mi uzmu parče sa kuka, da ubace u taj prostor što fali, tih neki 2 milimetra, da uzmu drugačiju tu ploču, da onda šrafove ne mogu da vrate na ista mesta gdje su bile rupe, nego mora da buše nove rupe, što znači da bi kost bila oštećena duplo više, samim tim proces bi bio težak i ne bi me bilo sigurno cele prošle godine ne bi radio meč. Sigurno. Znači, ne bi radio meč. A onda smo znali da je u igri taj meč sa Šlemenkom, od kome ćemo vratno i kasnije pričati, ovo i ono. Tako da smo pokušavali na sve moguće načine da je rešimo i ja sam bio svestan da taj meč sa Šlemenkom mi se nudio već u septembru, međutim Šlemenko nije mogao, jer je on imao meč sa Alex Oliveirom Cowboyem, pa je neki boks meč planirao i uzeo je ozbiljno za situaciju ovaj revanš, tako da je on tražio više vremena. Odvojili su to za decembar, 16. kad smo se borili, beše 15. 16. više nemoj da se setim. I onda normalno ti razmišljaš timom, znači okej, vrlo moguće ti je ovo posljednji meč u karijeri, vrlo moguće da te oni neće čekati ako se ti operišeš. A znaš šta je fora, ti ideš kod drugih hirurga, svako ti da drugačije mišljenje, niko ti ne garantuje, svi imaju nešto svoje, niko mi nije ulio, da kažem, 1000% poverenja da bi se ponovo operisio. I nisam želeo prolazim taj pakao, pokušao sam sve moguće načine. I onda ti razmišljaš da li bi te RCC čekao, da li bi RCC čekao mene godinu dana.
Da li bi se Šlemenko sutra povredio? Da li bi Šlemenko sutra se penzionisao? Mislim, on kako izgleda, ne predstavlja ja penzionisat nego on. Nego ti pričam ono, uzimaš svaku soluciju moguću už kao opciju. Tako da je taj meč mora jednostavno se desi. Normalno, mislim, sada budem licem da pričam da je finansijska ponuda bila loša ili nešto, pa da mi ne igra. Normalno, mislim, to je isto stavka, ali da ne misle ljudi, sad ljudi misle, naš, jednostavno, kad uzmeš sve pluseve i minuse i uvijek se vraćam na tu moju filozofiju, veliki rizik, velika nagrada. Znači, ja ako idem tamo, i to je bilo u meni u glavi. Znači, u težoj sam situaciji nego prvi meč, jer nemam ruku i... U bolovima sam već 10 mjeseci, s blokadama sam nešto trenirao, pa i pred meč sam rokao te blokade i svašta nešto. Čisto da psihički koliko toliko mene dezorijentiše, da mogu da se fokusiram koliko toliko na trening i na samu borbu. I jednostavno bilo je jako teško da ti izvedeš, ali bio sam svestan da mi je mnogo teža situacija nego prvi meč. Jer prvi meč ja sam imao iskidane arkade, ali sam bio potpuno zdrav. Nikakav problem i bio sam u jako dobroj formi i odmah sam nastavio posle Vemola. Ovde sad sam bio bukvalno ono, snimi ruku, ne može, nemaš zeleno svetlo, treneraš, uvijek čekaš neko zeleno svetlo, od svaki snimak čekaš da se nešto pomeri, a ono sve gore i gore, bukvalno kost počela mi izumire, sad ja ne znam da se to kaže nekroz ili te medicinske nazive, me neko ne shvati pogrešno i da ne lupam onda gluposti, uglavnom počela da se suši kost, da izumire i nema nikakve reakcije. Tako da je taj meč morao se desi. Ajde sad da ne pričamo o meču, da pričamo o ruci, završimo. Moram sad da napomenem stvarno Antonio Plazibata, svaka mu čast. Znači, Plaza je veliki šmeker i gospodin. Javio mi se, ponudio mi je da možda on možda mi pomogne sa svojim doktorom Zoranom Tociljem iz Splita, da mogu da mi pomognu oko ruke. Plaza došao za Beograd. Pošto je znao, čuli smo se i znao on situaciju u kratkim crtama, tako da me odveo kod njega, doktor je dao ovih 3-4 nedelje maksimum da mi pokrene opet u ruku, da je vrati, da ona opet bude živa, da se nešto tu dešava i krenulo je da se dešava. Prvi snimak je već posle 2 nedelje pokazao da je ruka počela pravi proces, posle 6 mjeseci stagnacije i odbijanja bilo kakvih terapija, tako da eto sad ćemo to da pratimo, da vidimo dalje šta se događa. I onda o tom potom, mislim, pratimo snimke, gledat ćemo, pa ćemo da vidimo šta je sljedeći, kad je uopšte realno da ja radim meč. A sad, da li će mi sljedeći meč biti posljednji u karijeri, da možda se desi mi prsne kost i sve u kurac, što se kaže, završim, ili neće, to je o tom potom, vidjet ćemo. Ja, kakva ti je situacija sa rukom općenito? Ne mislim samo za sport. Mislim, kako to, kad imaš kost koja ti trune. Male kostici su obično zajebane. Imamo Plaza je slomio koza vraga isto tu kost. Još na 4 mjesta neki komadi su mu se odlomili i znam jebio. Kad je bio meč, ljudi su rekli, a možeš ovakva zajebana koza slomit. Zajebana i zajebana za zarast jer je tanka i onako šuplja je dosta. I znam puno ljudi koji je imalo problema. Jel te ono boli na dnevnoj razini? Jel te ona, koja je situacija? Mislim, problem je vjerojatno, koliko ja prepostavljam, sa nekim pokretima gdje je krvanje i ono, možda ovak nešto ravno ne, ali kad primaš nešto, čim se nešto miče, to bi mogu biti problem. Uopće možeš išta raditi. Vidi, sad da bi ljudi razumeli, ja imam tu frakturu, ajde kažem, na sred te ploče koja je ta glavna osnovna fraktura koja je pukla na meču. Nakon toga sam dobio frakturu dole, na dnu ploče i gore na vrhu ploče. Dole mi se zabola ova ta titanijumska ploča u kost, bukvalno je pocepala i počeo je kalcifikat oko njeja se pravi, slomio gore. Sam imao 2 horizontalne linije i duž cele te i bukvalno kako mi šrafovi stoje, znači ovako, ako bi se slomila ploča ušla unutra, ti šrafovi bi, jel, logično izleteli i išli bi ka spolja. I samim tim bi mi rasprasli kost. Što se tiče bolova, ja sam 10 mjeseci u bolovima svaki dan i s time jako teško se nosiš. Period dana kad te najviše boli ujutro i uveče, vjerojatno zbog neke cirkulacije ujutru i zbog svega toga, ono toku dana imaš bolove, ali nisu sad konstantni bolovi, sve zavisi na koje pokrete. E sad ono što ispada zanimljivo, mnogo mi je lakše da udaram, mislim da udaram. Ne mogu ja da udaram sve snage i to opet smo mi nešto pokušavali da prikrijemo. Jer sam ja, pardon, celo ove pripreme sam dosta izbacivao neke snimke kako udaram i to. Hteli smo da navedemo njih da misle da je ruka apsolutno u redu.
jer Šlemenko tim je apsolutno znao za moju operaciju i za sve što mi se dešavalo, jer normalno RCC me kontaktirao cele godine da vidimo kako proces taj ide ovo ono, pa sam im slao neke slike, snimke, pokušavao, zadnje magnetne rezonancije nisam ni slao, jer sam im objašnjavao da ne mogu više ni da ulazim u magnetnu rezonanciju zbog ploče itd. itd. da bi samo dobio zeleno svetlo doktora da mogu da nastupim za taj meč. Bolovi su nenormalni, psihičko je jako teško, je sad ono što je frontalno, je mnogo lakše nego kad imaš rotaciju i uvrtanje. Pa to se u smislu da padneš da. Celom težinom na ruku, da odguraš nekog u nekom ugler. Znaš i sam, ti kad si dole u, recimo, u parternoj poziciji, nije taj rvački most kao da si na bench presu i sad ti ravno diš. To je uvijek pozicija ovde, da, kukovi da, kontra. Da. I ovaj, normalno, meni su poluge predugačke i veliko mi je opterećenje na samoj podlaktici, tako da faktičko rvanje parter nisam radio. Znači, od samog meča, prošlog. Jedino što sam radio, to je bilo to udaranje, neko kondicioniranje na assault bike-u, neke vežbe u teretani koje mogu da se rade i solidno sam ja i fizički bio spreman, s obzirom, znaš i sam, ako nemaš specifičan rvački sparing, teško ti je da imaš rvačku specifičnu kondiciju na kraju kraja. Moraš da radiš to. Ne mogu ja sada trčim 1000 milja, a nikad nisam ušao u bazen da plivam, a hoću da osvojim zlatnu medalju na 100 metara u, ne znam, prsnu. Kako? Nisi nikad plivao. Džabe, možeš da budeš najspremniji čovjek na svetu, to je totalno druga vrsta kondicije. Tako smo mi dobro to odradili koliko smo mogli i dali smo maksimum. A čekaj, mislim, je li pošteno reći, naravno nisam ja ti da ti mogu ući u glavu i da znam šta ti hoćeš, ali pošteno reći da ono, nisi previše imao razloga da budeš optimističan uoči tog meča, odnosno da si zaradio ozbiljnu lovu, jebi ga, jer razmišljajući o... Vidi, ja sam bio optimističan. Ja sam stvarno u glavi ubeđen da bi ga pobedio. Ja sam i onda bio, jer ja... ti znaš da niko ovaj sport nije ušao zbog novca. Znači, kogod je ušao u glavi i sad imam neko konome, ja ću sad da živim od ovo ludilo da napravim, ti znaš da je ovo pogrešno zanimanje totalno. Jer ovde moraš da se lomiš, da se operišeš, da se vraćaš, da gubiš, da trpiš privatne pritiske i od komentara i od uvreda, pa izgubiš meč, pa sledeći meč ako izgubiš, već dva imaš u nizu, pa svašta prođeš. Pa ne znam, promene klubova, trenera, svega ima. Ne znam, s menadžerima, svako ima neki svoj ovaj put, trnoviti, jako je teško da to sve ishendluješ. I na kraju krajeva, okej, ja sam došao do tog nekog nivoa gdje sad mogu da zaradim taj novac. Sad, to je ljudima uvijek interesantna tema, te privatne stvari, koliko si zaradio, za koliko se bori. Mislim, meni je to ono, više neko priča da lažem, da ne mogu da dobijem ni 10.000, ni 5.000. Mislim, ljudi nek misle šta god, nije ni bitno šta će da misle, tako da eto, bar sam uspeo da od ovog sporta nešto sebi obezbedim, svom detetu, svoj čerkici, tako da, eto, to je to. Slušaj, ja sam prvi koji se slažem s tom oko razmišljanja vezana uz prihode i odluke samih boraca. Ja mislim da se karijera borca na kraju gleda, kad ju podvučeš, naravno, u sportske rezultate, to je osnovno, naravno, šta si napravio kao sportska veličina, pogotovo u ovom sportu, nekakve dostignuća titula. Da, uglavnom, kad čovjek... Kako se gleda njegova karijera, borca? Znači, to smo pričali, sjećaš se. I sad ti dođeš, imaš titule, imaš pobjede, imaš sve, ali kad se ti, nakon kraja karijere, zatvoriš u svoja četiri zida, ja mislim da ljudi sebe cijene prema tome koliko ti je zdravlja ostalo, za preostali dio života sa obitelji, sa djecom. Evo, pričali smo danas nešto, bili smo na kavi prije o djeci, da je obadvoje imamo čerkice i koliko u biti ti je bitno da možeš u punom svom nekom obujmu doživjeti život zajedno s njima. Da nisi ono, znaš, mislim, ovo je sport koji neminovno ostavlja tragove. Znači i fizički, evo, ti ćeš imati tu pločicu, sjeban si, naravno i mentalno, jebi ga jer te sjebava. Tako da, taj dio i drugi dio, koliko ćeš para zaraditi, jer, evo i to smo načeli isto na kavi. Stari, šta ti sutra više ne možeš nijedan meč odraditi, što je realno moguće. Taka je život, mislim, šta je, to je što je, ne možeš sad neke stvari da utičeš. Znaš, ja sam dao maksimum, ovo niko nije mogao da očekuje. Ispala je ta meč u Stark Areni, Pirova pobjeda na kraju i jebi ga. E, ali da se vratimo, da, zašto sam ti to pričao? Znači, ja te prvi ne osuđujem, ali ja mislim da ti povrijeđen protiv borca koji je, ako nisi uopće trenirao, kao što si rekao, i da nisi hrvao i da si imao ono doslovce ruku, realno si ti bio na 23%, ako, puno sam i rekao, mislim onda da si ti vjerovao u sebe, ali da nije bilo objektivno da će pobijediti takvog imena. Da se razumemo odmah, ja ovdje Šlemenku neću oduzeti ništa da je on mene pobedio u prvoj rundi. Znači, da je bio bolji game plan, taktički, tehnički nadmudrio,
prvu rundu je uzo. Završetak mi je kriminalan, prve runde. Jer ono nije za profesionalni prekid meča, main eventa sa Šlemenkom. Onako se prekidaju amaterski meči. Nije sporno, sam ja bio tu oštećen u jetru, ja sam ja napravio grimasu. Čovjek te izduva. A ti znaš sam, evo, koliko si, vjerojatno si možda i više meča odgledao od mene. Koliko si vidio situacija, se ljudi vraćaju, ono, pa na RCC-u su bili 10 puta teži prekidi koji nisu prekinuti u tom momentu, pa se nastavilo. Ja samo imam problem sa završetkom, jer moraš da mi daš drugu rundu. Da li bi on u drugoj rundi mene tapacirao, završio? Vrlo moguće. Kako izgledala prva runda, kako ljudi doživljavaju, ti sad ne možeš ljude da ubediš. Da ono, ali sad zamisli Janikovski, dve runde gledao si sa mnom i da se meč završi u pauzi. Da li bi jedan čovjek od zilion ljudi rekao dobit će Janikovsku treći rund? Ne bi. Znači, mi to ne možemo, znamo, takav je sport, moraš da mi daš prostora za drugu rundu i moraš da mi daš, normalno, ako si ide u treću rundu. Oni su se žalili na taj prvi naš meč i taj prekid gde je bilo nekih 11 nebrojenih udaraca, gde je on držao, on se buni, on je haos, pravi je godinu dana oko toga. Ja sam tu negdje na preskonferenciji pre, ne znam da li se ispratio nešto, pokušao da pecnem te sudije organizatore vezano za ovaj, to suđenje, za ruske sudije, gde sam mislio da će neki sudije razgovarati, samo ja to nisam dobio. To je sporno meni u ovom meču što nisam imao rules meeting, nisam imao briefing neki sudija. Ti znaš da uvijek na eventu imaš 2, 3, 4 sudije, se zavisi koliko event bogat, koliko sudije ima i osva. Ti ne znaš ko će ti suditi. Taj sudija ti dolazi u slačionicu, razgovara s tobom, pa ti ono, pretrči s tobom pravila, pa te pita li ima nešto što je nejasno, pa ti kaže kakav on ima kriterijum, zašto oduzima poene, bodove, pa kakav mu je kriterijum kad prekida meč, šta traži od tebe, da li da se braniš logično, da li da mu pokažeš tamza, da li da je bilo kakvu vrstu s njim imaš konekcije, da on vidi da si ti prisutan i ostalo. Tako da ništa od toga nije bilo i ispalo je da su oni na prvu čekali da prekinu i okej, okay, to je moja greška, na kraju što sam sebe uopšte doveo u tu situaciju. Ali, ali mi je bez veze taj prekid jer... Ali pazi što si ti meni rekao. Ja sam bio tu sve vreme, to je smešna okay, priča. Okej, slažem se, s tom sam to iskomentirao, mislim s Hambijom kad smo gledali taj meč, ali nije da to nisi mogao očekivati. Mm-hmm. Znači, onu lovu koju ti dobiješ, zato je veća, zato što je u tu cifru unutra ugrađena i Rusija. Normal. Sama kao tebi. Znači, normal, ti znaš da tamo na bodove nećeš nikad pobijediti. Sjeti se Fedora i Maldonada. I drugo, čak i ako ga nokautiraš ili polunokautiraš, nećeš biti siguran. Normal. Plus, ne znaš šta možeš očekivati ovako ispod stola, ovako, ali zato se obilato plaća. I to je kad borci idu u Rusiju, to je nešto što možeš očekivati. Mislim, ja ne kažem da ti ne vrijediš para koje ste dali, ali svi su tamo bolje plaćeni upravo zbog ovakvih sranja, jer ljudi okljevaju ići tamo jer znaju da će ih naguziti. Sjećaš se Damira Belje i Papina. A koliko ljudi ide? Pa malo. Koliko ljudi ide? Jako malo. A ja, dobro, sad i naši vidi, ne mogu Petra, ići iz Europske vidi, unije. Sad ne mogu da ovu situaciju izmijem. Ja znam šta njega kompleksira. Ne no, njega, ja noge. Znači, ja evo, uzet ću primjer hrvatskih boraca. Mene boli kurac se neko vređa, se ne vređa. Znači, imaš par mečeva. Nisi se borio nigde, nisi se borio ni sa kim. Znaš ti ime njegovog zadnjeg protivnika? Ne znaš. Znam, kak ne bi znao. Čijeg? Pa od Džani, ah, misliš njega. Ko je, majke ti taj pojeg? Arkadiuš Mazijakovski. Ko je on? Pa, koji skor? Ne, mislim, znam ime, sam ja, si me razumeš, to pitao. Ali nije to sporno. I moji protivnici su bili u tom periodu slabiji, manje zvučniji. Ja samo pričam, šta si ti napravio do sad? Ne ti, bilo ko. To je ono kad sam ja pričao, kad sam bio na podcastu kod tebe, tu je ispao haos da sam izvređao se. Nisam ja želeo da lično vređam ni Kosića, ni Andrijanu, ne znam kako se tad spomenuo. Ali je bila priča, sjećaš se, Kosić ovdje je pričao da će da dominira UFC za 3 godine. Ti to i treba da misliš. Pa je bila priča da je dominirao Soldić i desio se meč da je sa ostankom izgubio. Ja čujem da je taj momak super, privatno. I moji su momci bleli, sin kaže, vi bi se zgotivili sigurno. Dobar je dečko, razumeš ono. Ali hoću ti kažem, ispadne priča. Andrijana isto sad čujem da je u nekom problemu. Meni je žao. Ali ne možeš da dođeš i da pričaš da je neko UFC potencijal, da je neko ovo uradio. Da... Ja mogu da pričam, to sam već pomenuo, recimo da Ante Delija meni dođe i kaže nešto, će kažem, ok, ovaj Batica osvojio PFL turnir, krpio se po Rusiji, lomio je cevanicu, prošao je pakao, ti to bolje znaš od mene. On ima kredibilitet da sere po meni, ako želi. Soldić ima kredibilitet. Recimo, Goran Reljić se tuko, bio posle Mirka prvi borac u UFC-u, išao po Rusiji, bare knuckle, tuko se i mislim u Ryzenu, prošlo dečko nešto, to da li on medijski eksponiran, nije, to je nešto drugo. Ne znam, Račić je isto išao.
Koliko boraca ima koji su odavde išli svugde u druge organizacije, dovođeni kao meso i napravili su velike skalpove. Ja sam nekog izostavio, možda jesam, ja se izvinjam. Braća Perak, oni... pardon, pričamo o trenutnih aktivnih boraca. Aha, od aktivnim, da. Naravno, Pokrajac, Mirko, Zelg, to neću da spominjam. Ja pričam samo, nebitna je Rusija. Nebitna je Rusija. Napravi skalp. Evo, Đani, znači ako si šmeker, Batice, Janikovski, Vemola, Šlemenko, Maga, Materla, Kesi, koji u tom momentu bio u top 5 prospekta iz Evrope za UFC, 9 ili 10-0 ne poraže. Nebitno, ovaj naruš, kogod, uzmi, radi mečeve s njima, sve ih pobedi, dokaži, prijatelju si najbolji. Ja ti prvi čestitam na sportskom rezultatu. Ja nemam ja ću to uvijek da razvojim, sportski rezultat od ovog. Ali ne mogu da dođem da neko ispira usta sa mnom 3 godine. Meni, Mare, nikad nije stigla ponuda. 3 godine oni mene ne vade iz usta. Ja izbegavam meč s Đanijem, ovo ono. Znači, nije problem, ja sam samo navodio to. Sve okej. Okay. Ja sam to radio što si ti radio pre 7-8 godina. Nije bio MMA toliko ispraćen tada. Ne, to sam ti baš htio reći. On je jednostavno u poziciji karijere gdje se to njega očekuje. Znači, on to mora raditi. Da bi sve zakačio, dobio ja nekav interes i dobio neke kredite na nekom koji je napravio jel više sam ja njega. Pričao ali, više intervjua da me i taj meč nikad nije ponuđen. Ako mi je ikad ponuđen, neću ga raditi džabe. Ako postoji prepiske, sam ja odim. Ja 3 godine se ispira neki film ovde o meni i o nekim drugim borcima i onaj fight site usrani, znači stvarno sam popizdeo s nekim tekstovima u zadnje vreme, to onaj Igor Fejsa, stvarno će kažem da je smrad, boli me kurac, šta će ko da misli. Lik je napisao članak, znači ja molim te ovo sad, moram da pročitam ovo namerno da ne bude, da nešto izvrćen dodajem. Znači lik je napisao ukratko. Ali ne samo oni, nego naš portal Fightsite zajedno sa svima vama koji ostavljate komentare na našoj Facebook stranici. Da, dobro ste pročitali. Joker Ilić je uputio podosta ugrese, a zasmetali su ga naši naslovi komentari koji vi ostavljate. Ja nikad u životu nisam izvređao ni jednog fana. Sve meni možda ako se digne ona stvar pa me privatno vređe pa mu vratim. Ali u smislu ti komentari ovde na YouTube-u, šta god. Mene vređa naslov koji se uvek iskoristi kod je više žuta štampa, ne sportska neka, ne znam da li je portal mediji i tekst gde se pogrešno protumači. Oni su me 3 godine napadali da ja taj meč nešto izvrćem, obrćem ono. Ja sam rekao, ja hoću meč. Ja bi radio meč i sa njim, i sa Fabijanom, i sa Erslanom. Pošto to priča da se ti mečevi traže, jel? Ali ja moram, Marko, dobijem ugovor. Ja ne mogu da radim meč za 10. deo svoje plate. Ja razumem da FNC nije Rusija, a i takako razumem da ne mogu da budem plaćen toliko, ali opet ne mogu da idem za 10. deo od onoga što trenutno zarađujem. Ja sam budala, treba da činim ovom kretenu što mi dolazi ovdje sa 6 ljudi ovdje i kao čekam. Mislim, meni je to smešna priča. To mi je, Hambi mi je to poslao za nisam sve stigao ispratiti. Smeta mi zato što sam ja ceo život. I zašto si izvrijeđao Igora Peša? Ako je neko ovde potencirao da nacionalizam, šovinizam, sada ljudi razumeju razliku, ne znam, ali šovinizam je jako loša stvar. U MMA-u nikad u boljoj stvari nije bilo toga. Znači, ne postoji čovjek u Srbiji ili u Beogradu za koga sam ja čuo da recimo ne voli Mate Parlo, ne voli Mirka Fe... Borilački sport, to nikad nije postojalo to. To je fudbal, to je košarkaške utakmice, to su tiha. Nikad toga nije bilo. Do nekog momenta oskroatno se ne vraćamo na tu priču i ostalo. Ja sam uvijek potencirao da mi treba jednostavno se koliko toliko držimo zajedno, si se plaše tih Čečena, Dagestanaca, ovo ono što se ne bi plašili naš, to mi ne bio. I opet ide ona varijanta, borci sujetni. Treneri su sujetni, treneri neće da sarađuju. Borci su manji tu problem. I onda se dovati to, ja razumijem da publika voli regionalni derbi, recimo Fabijana razumijem, on je čovjek koji ima godine, koje godište on, ja ne znam sad, ti bolje znaš. Fabijan je 38 godina. 38 godina, ima već recimo 70-ak meča u kickboksu, ima skor 3-2. On nema šta da gradi karijeru, njemu daj teške meče, on dečko je gladan i hoće što pre da nešto uradi. I on je top iskoristio tu situaciju, ja recimo s njim nemam tu situaciju ko sa Đanijem. Meni je on... simpatično. On je iskoristio svojih 5 minuta, on je mene oduševio na onom meču. Mislim, okej, Spahović je doprinao svojim, jel? I on je ime u Sarajevu, fizički izgleda brutalno, mislim, sve to donosi i doprinosa. Ali Fabijan je odradio super posao i za preskonferenciju, i za vagu, i za performans na meču, i to je ljudi što vole da vide. Kod Erslana je situacija, Erslana cijenim i poštojem. Da ostajemo, da ne širimo temu. Zanima me baš, znaš šta ja mislim?
Da li ti voliš i da li te smetaju medijski naslov i mene smetaju svaki dan? Ako pratiš moj Instagram, svaki dan sprda medije jer je to otišlo u kurac. Ali ono što ti mogu reći sa priličnom sigurnošću, Igora Feša znam površno, čovjek je bio tu nedavno u podcastu i bio je s Hambijem u grupi Ekstra Rundi. Sve ja to znam. Sam da ti kažem, ali nemam dojam. Znači, ne da nemam dojam. Pazi, ja dišem regionalni MMA, dišem ga najviše od svih ljudi valja, zato što tu dolaze i treneri, i suci, i menadžeri, i od Zelga, i iz Fight Company-a, i od Ahileja, i iz ATT-a, od svugdje stari. Ja ti se kunem da ja u hrvatskom eteru, od tih ljudi, nikad nisam osjetio nacionalizam nikako. Pazi, ja dođem u ATT tamo neki dan dolje, ja vidim ono čovječe Sošića, Mlatu. Nisam ja spomenuo nacionalizam Fight Side, to su oni spomenuli. Da ispalo je da su na mojim storijama sam ja vređao čitaoce Fight Site aludirajući na hrvatsku publiku. Kao, da, dobro ste pročitali, kad sam ja vređao hrvatsku publiku? Aha, oni su kao, nisam sad skužio. On je prenao u članku da sam ja izvređao ljude koji čitaju Fight Site i komentarišu njihove članke. Ne, prijatelj, meni smeta tvoj članak koji ti napraviš i koji izvrneš i nastavi to. Dobro, to nije način što bi možda ne znam. A to što si ti spomenuo tu ekstra rundu i to... Pa da li ti misliš, Marko, da meni ljudi iz Hrvatske, koji mene negotija, ne šalju privatne stvari iz te grupe, šta ljudi, ti novinari, pišu o meni, kako se sarkastično, ne o meni, o drugim borcima, isto. Znači, jednostavno, ne možeš da očekuješ onda, znaš, ja mislim da sam zaslužio određeni respekt, gde sam se tuko, s kim sam se tuko, na koji način. I onda mi možemo da pričamo o karijeri, kad si ti već nešto napravio, možemo da pričamo o karijeri, ok, možda je, ne znam, ovaj borac više uradio tebe, ovaj više, ali oni su ušli u neki koš gde ja dozvoljam da taj neko može da komentariše i dovodi. A šta je Fight Site pisao loše, mislim, krije izvrstva situacije? Fight Site je uvek imao sa mnom lošu konekciju, uvek. I kad smo pričali, i kad je bila ona varijanta Đani uleće na KSV 2020. 2021. Pa gde je taj ugovor, evo sad iz KSV-a? Znači, ti znaš vrlo dobro. Ti kad potpisuješ ugovor sa jednom organizacijom, ne potpisuješ na jedan meč. To samo u Rusiji može. Ti potpisuješ na 2, 3, 4 meča borbe. Minimum 3, 4. Jel' tako? Znači, ti ako si potpisao ugovor s KSV-om za taj termin, ne piše tebi u ugovoru borba protiv Aleksandra. Piše ti da si potpisao na toliko meča. Okej, nisi uletao sa mnom. Gde su ti ostali mečevi? Ja o tome pričam. Znači, moraš da imaš kredibilitet. Vrtačić odradio meč u KSV-u. Jel' pobedio? Je. Molim lepo. Ja ne mogu da kažem da je on pobedio, ne znam, recimo, ja sam bio na KSV. Čekaj, misliš da je Fight Site kao fabricirao podatak da ovo ima ugovor? Fight Site dosoljuje stalno te stvari i iskreće neku priču na svoju vodenicu zbog tih clickbaitova i ostalih stvari. Meni je to odvratno. Meni je to odvratno. Evo, ja dolazim kod tebe u podcast. Sam ikad imao s tobom problem. Za neki intervju, ne za tom. Sa bilo kim s kim sam radio do sad. Nikad, jedino s njima. Jer meni jednostavno, oni su ti koji, znači, ti aludiraš, pozivaš ljude kao, da, dobro ste počeli, on je aludirao na vas, čitaoce, misli na hrvatsku publiku. Pa ja, ako je neko ovde Kenjo i ako je neko bio u totalno drugom fazonu, pa i Zagrebačka arena kad je bila ona priča, razumeš, Ujedinjeni Balkan, ostatak, ovo ono, pa ja sam taj koji uvek forsirao. Znači, ti si zapravo aludirao na to da oni žele rasplamsat nacionalnu širinu zbog ovog. Ne to, nego samo i uvrede i članke, jer ja znam, ja šta god izvijem, oni izbacuju članke, od toga se pravi neka pometnja, prenose se neke informacije. Znači, ja sam ti sad rekao, ja želim taj meč na FNC-u. Sve tri. Znači, ja sad otvoreno kažem Forgaču, pošalji mi ugovor. Pošalji mi ponudu. Da li ću se ja na to ponudu oduševiti ili ću se izvrištati ili ovo, nebitno. Ali ja ne mogu. Znači, priča se ovde, hajpuje se neka priča već 3-4 godina, ja nikad ponudu jednu nisam dobio. I ja još budala, mislim budala, jer je meni moj obraz bitniji moja reč. Ja kažem, okej, ako je ta priča vaša da ja izbegavam meč i da mi nuđem, dajte mi jedan dokaz da sam ja taj meč odbio do sada i ja džabe radim. Džabe, Marko. Došao bi kunem ti se deteta mi mog, došao bi da radim džabe meč. Jer meni je bitnija moja reč šta sam ja rekao. Nikada to nije stiglo i šta ćemo sad? Hoće meni neko da se izvini od Fight Site-a ili ovo ili ono? Neće, nikad se to ne dešava. Šta ja mislim, kod ovog momka si bio neki dan, to sam jučer pogledao, 40 minuta traje, MMA Respect, jel' tako? Da. I rekao si kao, kužim ja kao podcast inkubator, Forgi, ATT, Fight Site, sve ista priča.
Mislim da ste medijski uvezani u smislu da i ti ispratiš FNC događaje, ti ugostiš borce, Fight Site prenosi, Fight Room radi intervjue. U tom smislu da je to sve, znači, razumeš, uvezan. Ja i Forbes smo možda umreženi. Mislim, mi se znamo 1000 godina, s Antom sam najbolji prijatelj. Znači, svu tu ekipu znam i meni o interesu i zbog emisije i zbog cijele scene da FNC napreduje i apsolutno se slažem s to, mi jesmo ista priča. Ali mislim da si fulo sa Fight Siteom. Fight Site je u biti konkurencija njima. Jer ti je Fight Room od ATT-a, a Fight Site ti je od Hanza Medije. Znači, moguće. Ja sam ti napravio Fight Site s Orsatom Zovkom prije 10 godina i prodali smo ti ga prije 4 godine Hanza Mediji, to ti je najveća medijska kuća, oni ti imaju Jutarnji list, Sportske novosti i to je stari medijski odnosno mediji kao i svaki drugi. I oni funkcioniraju kao i svi mediji iz njihove grupacije. Znači, guraju clickbait, nabrijavaju, tako mediji danas funkcioniraju. Tako da ono što sam htio samo popratiti je, možda i Forg i ja jesmo ista priča u smislu guranja istih interesa, ali Fight Site je njima u biti, oni to prate jer im je to zanimljivo, jer je bitno, znam sigurno da tu Forg nema nikakve prste, jer onda bi radio za svoju konkurenciju, pošto je on njima konkurenciju odnosno na Fight Room, ako me kući, sad sam to htio. Da. Pojasniti. Ali da Forgi je, da ja guram tu FNC apsolutno. Da, mislim, uglavnom da se vratim. Ali ti misliš da je okej da guram FNC? Mislim da misliš da nam to svima u interesu, cijeloj regiji. Mislim ja da je. Vidi, ja ne znam zašto promocije... ljudi misle da ja ne volim Forgača. Forgi ga gotivim. Ja mislim Forgi radi dobar posao, Forgi radi biznis. Ja znam da Forgi po svojim istorijama mojih trlja ruke. Njemu odgovara da se priča o tom. Njemu i ovo odgovara. Ovaj sad majmo što je došao, ode njemu to odgovara. Jer će sada bude pakao u komentarima i sutra će da izveštavaju ovo. Cigaj, svi došli k sebi. Razumeš? Ja dolazim k sebi upravo. Stario, kako ljudi piraju na me, pa namišto, pa daj mi pogled facu, još nisam došao k sebi. Ma vidi bre, bole me kurčina. Znači, ja sam mislio, ja kad sam vidio Džanija i gledam iza i mislim si evo Forgija i još neko kao bit će neka zajebancija. I ono vidim neka ekipa ulazi, njih 5-6 stari, smrzu sam se. Meni ovo Petra govori jednu stvar. Prvo, on mentalno je toliko slab da on mora dovede sa 6 likova, zna sam od sada. Ekipa, usro sam se. Znači, prvo to, jer ne znam šta će oni momci podrška tamo, šta stoje iza, kao šta će oni da uskoče, ako je frka pa će da me ugazi njih 6. Mislim, glupa priča. Drugo, tebe vređaju komentari, ti ne možeš sa mnom da se izneseš. To je tvoj problem, da li zato što na intelektualnom nivou ne možeš sa mnom se prepucaš ili činjenično stanje sam ja više uradio ovom sportu od tebe trenutno. Da li ćeš ti sutra uraditi više od mene, tebi svaka čast, ali trenutno je smešno mi da pričam. Ti se boriš na FNC-u i tačka. Nisi nigde nikad otišao, ne znaš šta je kad te razlače, ne znaš šta je jet lag, ne znaš kad te dovedu za klanje s nekom ozbiljom njihovom zvezdom gde tebi ne odgovara na short notice, ovako. Ti to ništa ne znaš. I ja s tim ne mogu da dajem za pravo da pričaš. To je ko sad Petrak da ti, ne znam, radiš lupam novinarski posao i ti si sad bio u situaciji da intervjušeš najjače sportiste, predsjednike, država, neke uvažene goste, a ja sam lelemut koji ne znam šta, intervjuišem neke ljude po ulici i ja sad tebi objašnjam kako ti trajiš svoj posao. Okej, možda si i ti tako krenuo tim putem. Daj, druže, pokaži nešto. Evo, izvoli. Leti na KSE, idi u Rusiju, radi nešto, idi na oktagon. Recimo, borci Srbije isto. Evo, recimo sad, Janičić i Bogdanović otišli su na turnir za Oktagon Game Change. Svaka čast. E sad, brate, da se vidi. I oni sad da naprave haos tamo i meni da kažu nešto, ja ću kažem, okej, oni imaju priču zašto mogu da mi kažu nešto. Ja ne mogu ovo da doživim uopšte ozbiljno. O tome se radi. Znaš šta, to što se sad dogodilo, općenito, ne mislim sad na Džanija, nego općenito taj tvoj, rekao sam žuta minuta, ali ti si rekao da je to već bilo, uglavnom prije par dana što si isprozivo, za mene je to bilo genijalno. Znači, ja razumijem biznis i majstor biznisa, najveći, a to je Charles Sonnen koji je izmislio biznis na jednoj višoj razini, uvijek tumači. Kad je jedna stvar gotova, odmah moraš staviti zametak za sljedeće poteze. Ti si u Rusiji izgubio, vjerojatno nećeš dobiti treći meč, vidio sam da su se oni od toga ogradili, a ko zna, vjerojatno ni Šlemenko nije u interesu, zašto je bi. I ti si sad sa jednom u tih par sati, par tih tweetova, ili gdje je to bilo na Instagramu, sebi stvorio bazu i jeben temelj za 3-4 sljedeća match-upa. Meni je to genijalno. Ja mislim da bi svi borci trebali od toga učiti,
i tako se postavljati, jer je to kako se gradi sljedeći, i da bi, jer vi svi ljudi morate zainteresirati šire mase za vaš meč. Ako toga nema, nema ni para, nema ničega i to se neće dogoditi. Tako da je taj dio meni genijalan i zašto sam još sretan? Zato što to pokazuje da smo na Balkanu razvili jednu zdravu scenu. Znači da postoji interes za, mislim, za vas velike imena postoji interes, a sad postoji, pazi, interes za cijelu tu neku jednu jebenu scenu. Kad Miran Fabian, Gianni Barbier odjednom su tema i tema medija, a, tema zašto su tema? Pa zato što je zašto? Cijela scena pobubrila i ljude zanima, to je jebiga. Znači, meni je glupo da pričam o tome da, vidi, ja opet ne želim, ja samo pričam činjenično stanje sa nekog, znači, Fabian je ušao u drugi sport, to je ko sad ja uđem u boks, okej, možda ja ne bi bio totalno nepoznat u boks svetu. Jasno. Ali ja ne mogu da se merim sutra sa nekim, sad da ne navodim primjer, ne znam da neko se ne tripuje da ja odmah. Znači, či lik ima 3-2 skor. Najveća zvezda FNC-a. A nemoj da me zajebavaš. A dobra, imao i Poatan 2-0. Sve okej. Okay. Vidi, Poatan. I... Ko je Poatan? A dobra, ali isto UFC, isto i Glory. Znači, znam, ja mislim da je brate, to legit. Marko, znaš ko je Alex Pereira, dvostruki šampion, ono, mislim, aj, nije ni bitno, razumeš. Hoću samo da kažem, ljudi ovde nemaju, ti ovde moraš da priznaš nekom da je nešto uradio bolje od tebe. Kako ja sutra da nešto uradim, ako ja ne mogu da skinem kapu, znači, opet počinjem od hrvatskih boraca, da ne bude ona varijanta. Reljiću, Deli, Soldiću, ovom, ono. Ersan, da se vratimo na njega, on je radio sa dva lika iz ACA. On je radio s Narkunom. Ok, izgubio je sva tri, ali ja to cenim. Ja mislim da on ima određen kvalitet. I on može da ulazi u tu priču. Ovo mi je retardirano. Meni je to retardirano. Jer to je kao da sam ja sa 4-5-0 došao i recimo prozivao Zelga Galešića ili nekog. Nemam pojma, razumeš? Ne znam kako to ti objasnim. To je tad bilo nama ono, brate, što si ti normalan druž. Ali Ilke, meni je to okej da je to tebi retardirano. I ti i svojih cipela sa svojom pozicijom. I ovo je moje mišljenje lično. I to je okej. Okay. Nije ovo okay. Stav Fight Companya ovog ona. Znači, ovo je moj lični stav kako ja vidim. Ja moram skidam kapu. Znači, ja sad recimo Veliju skidam kapu što je svoj game changer. I šta je to problem da se prizna? Da li se mi privatno družimo, mislim, sad će ljudi pomisliti da se mi mrzimo, ne mrzimo, nego hoću da kažem, da li se mi privatno družimo, idemo jedni drugima po slavama, rođendanima, ovo, to je nebuloza, totalno, nebitno je. Dečko je svoje, ja moram uskinem kapu, svaka mu čast. Za to mora se prizna svaka čast. Ali nema mnogo ljudi koji će da kaže svaka čast, ovaj lik je, bote, zadnje 5 eventa, vodi 4 main eventa. I to s kakvim ubicama. I sad, da li ti misliš da ide ona varijanta, sad su vatio za FNC, nema gde ide. Da li ti, Marko, misliš da sam ja 3 meča u Rusiji, vodio 3 main eventa na onim fight cardima, da mene više nikad neće u Rusiji ne, pozvati? Ne, pa ja uopće to ne mislim. Pa ja ne znam, misli, brate, naš ono, a sad ti da pričaš ali, ljudima, da objašnjaš, ali, mislim, nije ni to merilo, razumeš, mene ne interesuje. Ja radim svoju karijeru sam, gradim, snalazim se sa momcima koji su uz mene, neki ljudi su pomagali, bili tu u nekim epizodama, otišli, svakom hvala na nekom minimalnom progresu, delu toga, šta god. Ali ja, vrate, ne mogu da... Mislim, meni je ovo smešno. I opet kažem, gde je taj ugovor? Dajte ugovor, ja ću raditi meč s njim. Znači, on ovo gleda, ja znam da dole verovatno gleda šta radi. Znači, ja ću, brate, raditi meč s tobom. Ja, nije to problem. Ali ja moram da se ispoštujem tu. Ja ne mogu da se dođem i da radim meč za 100 eura, a plaćen sam, lupam, 10.000. I da je to tolika razlika. Ja sam onda budala, kome ja činim, šta radim? Ok, jasno, to mi je jasno. Ono što ti ja mislim da u konačnici, da li je neko smiješan ili nije, ja poštujem tvoj stav i ti tako trebaš reagirati. Ja da sam ti, isto bi tako reagirao. Ja da sam Gianni, isto bi tako reagirao. Znači, okay, to je vidi. Prirodna stvar. Ona masa ljudi koja u konačnici se odluči da li je Gianni smiješan i da li taj meč uopće ima smisla, prije svega za Forgača, odnosno za ljude koji to financiraju, je publika. Ako on nakon svojeg komentara dobiva komentare ispod da je lik smiješan si, ono, i Forgač sam kaže daj smiješan si, izviniš da te prekidam, da li sam ja ikada osporavao njegove kvalitete kao borci i rekao da on ne obećava? Ja nikad nisam rekao da on je talentovan, da on ne obećava i da on nema neki određeni potencijal. Niti za bilo kog od tih mlađih boraca. Ali, ne možeš da ideš sad ne znam šta, ono, s nekim pričama, ono, na čemu ti to temeljiš, prijatelju? Na čemu temeljiš ti? To ja sad pričam čoveku koji radi, ne znam, neki posljed, ja pričam hard workom. Čemu ti pričaš to? Pa ti treniraš u tom oktagonu. Ti boriš u tom oktagonu. Ne možeš da me ubediš da tvoj protivnik zna pre tebe kad ti je meč. Jer je Forgač taj koji organizuje.
Znači, ne, ja samo pričam činjenicu. Znači, ti se tu boriš, kući si, ne putuješ, ne drndaš se. Sve na tvoj strani. Tebi se dovodi liko i tebi odgovara i tako se gradi karijera. I ja nemam problem s tim. Tako i treba da se gradi karijera. Nije to upitno, ali moraš malo da se spustiš na noge i da razmisliš. Ne, znaš ono, gde si radio, šta si radio, neke stvari mora se ceniti. Na kraju krajeva, ako ne ceni, boli mu, ali ne može da očekuje da će od mene dobiti da ću ćutati ili ne znam šta ovo i ono. Jednostavno ne dozvoljavam to. I to je moj stav. I to je okej. Slušaj me još jednu stvar, Ilke, što sam ti htio reći. Slušao sam, baš isto kod MMA Respektu, si rekao kao, čekam, to što si rekao, spreman sam se boriti za FNC, meni je to jebeno. Meni je to jebeno i to sad će razviti novu priču, nešto će se događati. Ono s čim se ne slažem je što čekam ponudu, ali kao neću dopuštati da me vrijeđaju. Ono što ti ja mogu reći iz nekakvog kuta organizatora koji je 6 ili 7 godina organizirao FFC, ti mogu reći da u biti ponuda, oni tebe sigurno neće htjeti uvrijediti, nego je pitanje da li FNC u 2024. godine je stasao dovoljno da mu takvi mečevi koji su veliki i puno košta imaju smisla. Oni definitivno idu tim pravcem. Kad ti pogledaš, prije 3 godina se to organiziralo ATT-u, to su bili mečevi za ono, par 100 eura pa do par 1000 eura. Sad su to već eventi u Puli gdje se Vitasović bori protiv onog poljskog mamuta, gdje su ozbiljne cifre i znam već sada da se borci ozbiljno plaćaju. A sada, da li ti njima za sad sljedeći korak, za 2024. imaš smisla financijskog, odlučit će ne samo oni sami, nego i financiranje. Jer pazi, nije da Forgi vadi samo sponsor, odgovara za sve to. I on mora doći reći ekipi iznad sebe, odnosno Bobu koji je financijer, stari, nama treba toliko i toliko para. On, pitanje je da li on u startu ima para dovoljno da jer ona tebe dobro plati, onda ćeš biti siguran da mora platiti dobro i Erslana, i Fabijana, i Džanija. Pa nisu ni oni jazni. Znam, Petra, ali izvini. Tako da, hoćeš trenutno da skupiš nešto najbolje što je ovdje, što postoji, mora se platiti. Pa normalno, ja nisam rekao da ne treba. Ja sam kažem da nije da te neće poštovati. Ja sam rekao, ali onda nemoj da pričam o tim mečima iz 3-4 godine. Ja samo to pričam. Ha dobro, jebi. Mislim, ja razumijem da to publiku interesa, ali toliko se forsira ta priča, nikad nije stiglo i onda se pravi tu neka priča, neko izbjega. Koga izbjega? Da li ti misliš, pa s kim sam se borio, da li ti misliš da je meni problem da se pobijem sa Džanijem Barbinom? Da li misliš to? Da li ikom ovdje može da misli to? Ja to ne mislim, zato sam to mislio. Ja ne znam šta je s ljudima. I onda se tu pravi neka fama, neko nekog izbjegava. Ovo je ono, brate, na kraju krajeva, proće 5 godina, 10 godina, 15, 20. Svaku će da otvori Tapology, Sherdog, Fight, šta god. I svaku će da vidi ko je, gde i šta i kako. Jer mnogo je boraca koji sam se ja nagledao, koji su imali 4-5-6-0, pa dođe jedna operacija, pa dođe druga, pa dođe poraz. A ti s ovakvom glavom možda zamisliš šta će da ti se desi kad krenu svi da te vređaju, da pričaju si Kanta, Fury izgubio Denganu, a masakriranje. Mislim, internet ne možeš da pobediš. Ja govorim samo o tim nekim stvarima i onda ćemo da vidimo šta će se deli. Onda ćemo da vidimo koliko si bitan, onda ćemo da vidimo ko te zove za intervju, onda ćemo da vidimo koliko imaš ljudi oko sebe, onda ćemo da vidimo ko te stvarno tapša, ko ti je prijatelj. To on nije prošao. I on i velika većina drugih boraca. I kad to prođu, onda možemo da razgovaramo o nekim stvarima. Evo ovako, idealan svijet. Forgi kaže ujebote, ovo je sad, to je to. Fokusirat ćemo se sljedeću godinu na ovo što smo imali, ali ćemo dovesti Ilketa. Imamo te lude match-upove, ti si ih već spomenuo. Šta misliš, koji ti od, znači, Erslan, Fabijan i Džani? Kako ti organiziraju? Kako ti odgovaraju? Šta misliš? To je vidi, ja znam da bi sad svako razmišljao, prvo trebaš da radiš s Erslom, jer je, da se ne lažemo, najteži protivnik i druga je kilaža i sve, pa onda, znaš, da kalkulišeš. Ne, ja hoću prvi meč ovaj. Ali mene titula ne zanima. Znači, možemo da radimo i Vale Tudo meč, bez rukavica. Majke mi ti kažem. Znači, ja samo neću da budem ono, mizerno plaćen ili nešto, znači hoću da se platim. A jesi ipak normalno, spreman... I hoću, brate, se rokam. Jesi ipak spreman smanjit korar s obzirom da jebi ga? Znači sam ja da Balkan nije Rusija. Ja jesam, ja sam spreman da smanjim, ali ne mogu da ga smanjim za 90%. Okej, kužim. I bila znači, mi ima onda, nade. Vidi, i ima onda nade. Mi je bila glupa priča kad su bili ovdje Narcis, Bob i Forga, čini mi se, su bili kod tebe i bila je varijanta, evo, nek Ilić donese ugor iz Brave, ono. Kod znači, mene?
Da, kod tebe u podcastu mene je bilo to. Mene oni nisu bili u podcastu. Bili su ne, sigurno. Ne, pa ajmo se klaju da nisu. Oni su bili kod Ratka u podcastu. E, dobro, izvini, pričam za podcast Zimog Bato. Ne znam sad da li si ti vodio, nego dobro, pričam, ja, bili su ono, emisije ovdje. Ne znam. Ne, i, rekao, bila je priča, i bila je priča, evo nek Ilić donese ugovor s Brejom, mi ćemo ga platiti koliko ga Brej plati, prvo. Znači, očigledno je da mora da se razumeju neke stvari. Brej je došao u Beograd. Meni je imponovalo i bio imperativ također da vodim taj event. Zato što nikad nisam imao priliku se borim u Beogradu. Nikada. I dosta ljudi hoće tu da gleda. Bilo je svjetsko amatersko prvenstvo, mene su tu, da kažem, koliko toliko gurali u te medije, jer su smatrali da ja to mogu da iznesem. To je bio i projekat Vlade Republike Srbije, nije to bila zajebancija, Petra. Znači, ozbiljan je projekat. Organizovati 6 dana svjetsko i 7. dan Brej prosija. Znači, dovedeš 500-600 ljudi iz različitih država, platiš svim, možda zamisliš koja organizacija u pitanju. Ja sam spustio svoj honorar na minimum. Ja nisam samo plaćao strane Breja, plaćen sam i od strane MMA Saveza za promovisanje za ono što nastupam tu. Znači imao sam 2 ugora za taj meč. Nije ni bitna cifra. Cifra koju iznosio za taj meč je daleko veća od prvih cifara koji se dobiju u UFC-u. Daleko veća. Znači nisam radio opet za male pare. Ali mi je bez veze kao da nek donesu ugor od Brejeva kao ovo, ono mi ćemo dati to. Znači ko onda... Ko je to rekao? Forgač. Znači, onda, prijatelju, ako se tako radi, onda, okej, okay, ajde da uzemo zadnje 2 godine, pa da uzemo prosek, pa nek mi platiš i 50%. Onda, znaš, nego to mi onda malo mi bez veze, jer oni znaju šta će dobiti s mojim reakcijom. A meni ne treba 2 čovjeka da bi vodio sam sa svojom haosom. Okej, na Instagramu. Sam da se vratim još na meni je to full zanimljivo, ti match-upovi. Ali znaš šta bi ti htio reći? Da Fabian bi bio zajeban match-up, znaš zašto? Pazi, ti si rekao Fabian 3-2 ovo ono, ali Fabian je vrhunski kickbokser. Znači, vrhunski. Ja to ništa dalje ne oduzimam. A realno, teško je očekivati da bi ti kad bi ušao u meč njim išao Hrvat. Ti bi se isto htio šorati jer si ti stand-upper. I sad kad pogledaš, znači ne bi tebi puno tu bilo lakše, ja mislim, nego drugi ovi match-upovi. Jel me kuš šta ti hoću reći? Ja, vidi, ja ne podcenjujem nikoga. On je zajeban lik. Nikoga. I svi koji su trenirali sa mnom i prošli bilo koji kamp znaju da se ja spremim i u glavi, ono, kogod daje preko puta mene, jer vidio si u Brave Štarkanja, da nisam bio spreman, nisam bio psihički toliko sa slonjom rukom raditi još 2 runde, nemoguće. Nemoguće i da pobediš taj meč. Znači ja sam stvarno spreman, nikog ne podcenjam, kogod da uđe, ja gledam da će mi otkine glavu i hoće da mi otkine glavu na kraj krajeva i tu nema podcenjivanja, pogotovo u ovoj igri gde se ovakve stvari dešavaju, mnogo sujete, mnogo ega, mnogo testosterona, svi su glavni glumci u svojim filmovima i ja to razumem. Jednostavno, nemam pojma, mislim, ja ne umanjujem Fabijana, meni se Fabi, opet kažem, sviđa, niti mislim da je to meč šetnja ovo ono, ali ako neko misli da je to šišanje mene, jer ja kapiram koja je situacija, ja sam radio meč bez ruke, da li će to sad neko kaže u izgor, nije izgor, nebitno, ja sam taj meč izgubio kako god da je prekid bio. I sad oni misle, lagano ćemo mi silketom kao dobigaš. Ma znaš ti gde sam se ja borio? Znaš ko je Šlemenko, prijatelju, prvo? Pa onda ćemo da pričamo usporedi tebe i gde sam ja bio i na koji način i koga sam uspeo da pobedim do sada u karijeri. Meni je samo do toga. I to mora mislim mora. Ne mora, ali što bi onda ja cenio neke stvari? Ne moram ni ja. Ne moram ni ja nikom da ćutim onda. Jer ja imam svoj razlog zašto ja mogu to da kažem. Ja vidio sam kako si spomenuo Čikog Boba. To mi se sviđa Čika Boba. Jesi ga upoznao? A i meni je on gotivan, mislim, nisam ja pogovorio, razumeš, ali to je i zajebancija, pa znam, i sarkazam, i ovo, pa i ono, da. Jer je bila varijanta, Forgač je nešto, iz komentari 150.000 eura, koliko si ti dobio u Rusiji, toliko Mr. Bo potroši za gorivo sa svojom jahtom oko Miami. Onda je normalno, hoćemo mi u Miami, ali neću ja jahtom, ja moram s piratskim brodom, hoću da vodim ekipu, mnogo našto, ide sad. Mislim, ono, zajebanci za kazan. Mislim, Čika Boba. Mislim da ne, ali ono, prolazili smo, stajali smo i pored drugih 1000 puta, ja sam, znaš, sam lik. Dolazi na fanca. Verujem. Znači, lik je... Pa kako da ne bude super kad je dao novac za ovaj projekat? Znači, on je fan ovoga. A sad pazi ovo. Znači, to meni ništa nije sporno oko njega. Baš neki dan razmišljam, pazi. Ti imaš kad dođeš kod nekog ko će ti kao predložiti kako investirati svoj novac. Onda te uvijek pita, da li hoćeš kratkoročni, koji ti je obzor? Kratkoročni, srednjoročni, dugoročni. Stari, on je milioner, multimilioner, ono, možda i milijarder, ono, bogat, ultra, ali njegov obzor je sve kratki. Mislim, on je u jako poznim godinama, on je full star čovjek. Mm. I on očito ovo ne radi zbog bilo kakvog povrata investicije. On ovo radi zato što on
njemu se svidla ta ideja, jasno. Svidla mu se tu ekipa, svidla mu se Hrvatska, odnosno Balkan cijeli. Pazi, stari, on u tim godinama, izgleda ima 8 banki Ziher, on 4-5 puta ili 3-4 puta godišnje dođe ovdje na Balkan da bi vidio taj event. Stari, on, da, mislim, da, on živi, je boli njega kurac tamo, ako ga dobro, ne boli kurac. Dobro, sigurno mu je to ljubav, pasija, pa ljubav mu je. Šta god. I ja ti s njim, ono, tu i tamo popričam, stoji za onim zapisničkim stolom, stvarno je lik, ono, ultra korektna, nikad ne bi rekao da je toliko bogat, najnormalniji čovjek. I znaš kak je ona entuzijastičan, on kad ti je neki pomak, pa kad je sad bolji mečevi ili veća produkcija, on ti je ko malo dijete. Tako da, ja mislim da bi zapravo čitav Balkan trebao reći jedno hvala Mr. Bobu, jer nam u biti dovodi i financira što se stvorila scena. Tako da, Čika Bob ti stvarno vidi, okay. FNC ono. Je realno meni naj... Sad da ne budemo pričali, ajde sad, Rusiju neću da uzimam kao Evropa jer oni su priča za sebe. Oktagon, KSV i FNC, realno FNC, mislim KSV na prvom mjestu, da se ne lažemo, Oktagon. Mislim da je FNC tu treća najzanimljivija trenutno evropska neka organizacija koja raste. I to pogotovo po rastu, da. I sigurno da činjenica da na Balkanu MMA raste, vidjeli smo punu Štark arenu, pa pun Pionir s VNC-om, puni se, jednostavno ljudi interesuje to i spominju se neki projekti, čujem i ovo i ono, što da ne, mislim da to samo će da ide gore. Ja sam to pričao u medijima u Srbiji, znači košarka, fudbal, MMA će ti biti sport broj 3, siguran sam. Onog momenta kad se Novak Đoković penzioniše, sport broj 3 će ti biti MMA. Kak ti je bilo u Pioniru? Bomba. Bomba. Mislim, nema šta da se oduzme. Dobro, lepo skockan event, atmosfera, puno, tražila se karta više. Čak i ljude koje sam sretao ili kasnije pričao s njima, razgovarao, oduševljeni su sa eventom. Neko je možda prvi put bio, nije imao ranije prilike da gleda MMA event, neko je dolazio ranije, pa je uspoređivo sa nekim i svi su rekli za naše uslove da je ono stvarno, stvarno skockan event i da je fino i da se vidi da FNC radi dobro posao. Mhm. Šta kažeš na Vasu? Neću te pitati, vidio sam da si već iskomentirao meč, ali to sam ti rekao da ću te pitati na kavi. Kad je Vasu izgubio, prolazio si drito pored mene, bio si u transu, ono kak jesi jebio. Pa izgoreli smo svi, mislim, to je logično. I sebi si u bradu rekao kao, ti mater, kao ono, koji je glupa. U smislu, kao nije se držao taktike, mogo je puno bolje. Bio si ono, nekako, neću reći ljut na njega, glupo je reći, ali onak, ono, kao da nije odradio ono što se dobro. Meni je teže da gledam njihove meče nego da se ja borim. Verujem da i njima. Znači, ono, ja kad gledam njih, ja sam u fazonu, volio bi da sam ja unutra umjesto njih nekako. Znaš, gledaš, nemoćan si sa nekim savjetima ili neko da pomogneš meč ko meč, Kroati svaka čast, znači tu neću ništa da oduzimam. Došao je, pojavio se, odradio meč, pobedio je. Mislim da Vaso je sebi najveći protivnik, to sam već više intervjua pričao i podcasta. Mislim da je on daleko i najharizmatičniji i da je imao najveću neku tu... imao je to ludilo i imao je taj neki skill. Ja se sjećam njega kad je ono s Halmanom se bore bila priča za UFC, on je radio taj trash talk još od želve, VFC-a i svega toga. Mislim da samo je on tu sebe pobedio jer on je bio nefokusiran na sve sem za taktike za meč. Znači on je teo očigledno Pančija da ubije u smislu tom žargonskom, da ga ugrize. Vato ga za genitalije, pričao sa sudijom, razgovarao sa mnom u uglu, razgovarao s publikom. Sa svima, samo ne sa onim što je trebao da se fokusira i mislim da ga je to koštalo ovog meča. Jebate, da. Slažem se. Ne mislim da ga je koštalo skroz meča, ko zna šta je bilo, ali da nije baš da je bio fokusiran na sve osim. Jer taktika je bila drugačija. Da. I ono što je radio, i što je prolazilo je bio deo taktike. Čime je počeo da uleće u ludilo, ovo ono, to veze nije imao. Pa to sam te i pitao. Znači, prema tom tvojoj reakciji ja sam dobio dojam da se nije držao dogovora ne, taktike. Ne, jel tako? Ne, nije se držao dogovora, ali dobro, mislim, šta sad? Tako je kako je, ne bi tu ništa ni dodao, ni oduzeo, ni Kroati, ni ono. Mislim da taj meč bio pokazatelj koliko ljudi iz Balkana vole takve priče, mečeve i ono. Jedino bi tu volao da se izuzmu te neke nacionalističke, šovinističke sranja, ali tad, eto, to nije moglo se izbjegne. Nadam se da, recimo, u nekom sledećem meču gde bi dolazilo između takvih boraca, tu ne bi bio problem. Ja ću uvek da kažem i hvala zagrebačkoj publici i celom Hrvatskoj. Ja sam bio u toj zagrebačkoj areni, pa ja i vas smo dobili veći aplauz, da ne kažem, od 90% tu ljudi koji su izlazili na te meče. Ja, kao Srbin. I nikad nisam imao problem i uvek sam ovde dočekan 10 od 10. I ja nikad neću misliti ni zbog ovoga, ni zbog onoga u Šibeniku da je nešto
ovde loše ili da ja treba ovde ne znam šta. Mislim da mislim da takve stvari jednostavno ne treba da se dešavaju, ali da ljudi vole regionalne dvoboje, derbije, ove hajpove, sigurno da vole koji u svakoj drugoj organizaciji, i u Slovačkoj, i u Češkoj, i u Poljskoj, gde god, mislim da je jednostavno... Pa sećaš recimo u Brazilu, Anderson Silva, Belfort. To je izazvao veći haos nego da se Silva bori od bilo kim drugim. Normalno. Jednostavno, to je u prirodi i to tako i treba da bude. To su nekakvi regionalni, lokalni antagonizmi koji nas u biti tjeraju da budemo što bolji i bolji. Ali dobro si nešto rekao. Znaš šta sam zamijetio? Dosta je napetosti, recimo među srpskim borcima nema napetosti, ali među trenerima ima. I to si ti zapravo spomenuo u prvom dijelu emisije. Rekao si ja da mislim kompletan nisu... region i na svet. Mislim da to svakoj zemlji je problem. Sujetnost trenera, klubova, svega. Jer pazi, ima i trenera bilo, i klubova da sarađuju. Bilo je napetosti u Beogradu. Znači, ono je bilo u par situacija, sad ne znam da li uopće to izašlo u javnosti ili nije, a bila je ona jedna skoro šora pored, pa znam kad ste vi ulazili, pa su ovaj tim, pa daj neko oni izađu, pa ovi. Bilo je tog mi gledam. To su neke stvari koje ne treba se dešavaju tu, ali dobro, jednostavno, vidi. Jer to možda i zdravo na neki se ljudi način, na košarkaškoj utakmici. Pa se prekine utakmica. Mislim, na bilo kojim drugim nekim priredbama. Mislim, jednostavno specifičan je sport, naboje, emocije su tu uključene, opet se vraćamo na ono, muškarci smo, ratnici smo i onda jednostavno netrpeljivosti su tu i tu mala iskra kad pukne teško je zadržati. Recimo, slučaj kad je bio Megdan sa Zvjerom i Jurišićem, meni je žao što se to desilo. Ja niti imam nešto protiv Jurišića, niti protiv Zvjera, niti što... Ja nisam bio tači fizički tu prisutan, bio sam u urgentnom, jer mi je pukla ahilova i ruku sam morao da operišem. On je, to je bio meč posle mene, čini mi se. Ja sam mene su hitno odvezli. Ali ono što sam ja video, desila se situacija gde je Jurišić ušao u ring nakon prekida meča da sudije pogledaju snimak dalje soker u telo, u grudi išu ili u glavu. Ti si ušao u ring, odgurno si Vasu, koji je borac pod adrenalinom. Znači ti sam po pravilima kao trener ne smeš da uđeš u oktagon, u ring, to je direktna diskvalifikacija. Ti možeš samo da uđeš između rundi, u pauzi, kad ti se otvore vrata i to je to. Znači ne smeš da uđeš. Ti guraš Vasu, normalno, tu kreće, znači Vasu njega gura, udara, ne mogu ni da se sećam i tu već je teško zadržati. To je baš teško zadržati. Ove, ono što sam teo, da, kad si me sad pomenuo, kad sam rekao da Erslana poštojem, poštojem ga zbog toga zašto je u Šibeniku, kad su hteli da ulete oni kreteni da nas rastrgnu, on je stao na vrat i nije im dozvolio. Znači, on ima tu svest i on je svestan da to nije trebalo se desi. Niti bi Kroati dlaka glave svale. Ja znam da je on bio fac, ja sam mu rekao, meni je Kroata prišao posle meča, da li on sad to će biti. Brate, ja bih želao ovaj haos da se završi, izvinite još jedno, meni je muka ovoga, tenzija mi je, ono, znaš, jednostavno kapiram ja, jebu i njemu ljudi majku i sve. Ako Panči je opušteno, neće ti niko ni dirati ode, brate, naš, ono, jednostavno nismo ni taki likovi, će dođi nas 10 sad i tebe jednog tu da radi. Mislim, zašto bi to radili, ono? Jer je bila priča, mora da ga čuva policija, mora ubiće ga neko, ne znam šta se tu dešavalo, da li su to ljudi nešto pumpali medijski ili nije. Je ali u Beogradu, pa da, nije. Mislim, ko je, ja sam bio u istom hotelu, nikog nije. Ma ko je, brate, ničega. Problem, mislim, ono, kakav crni problem. Ja, pazi, tu mi treba bio... se bijemo sutra, zašto ćemo se, mislim, naš, ono... Jesi popratio šta je napravio Jakob Nedoh? Mislim, sad sam ga se sjetio... PFL. Da. Svaka čast. Sad sam ga se sjetio zato što je on bio sa Jurišićem kad je bilo šora. To je priča u podcastu, to. U ja se ne sjećam njega. Pazi, ali nisam ni bio tu, ja sam samo video snimak da. Na YouTube-u koje je okačio... Jesi ti vidio ko je taj Jakob Nedoh ubojica, stari? Svaka moj, čast, ja njega nisam pratio. I sve do onog polufinala, čini se PFL, onda je za finale imao onog momka, zaboravio sam kako se zove. Crnju onog, da. Koji je ozbiljan protein, da se razumemo. Došao, dečko nokautirao ga, molim, lepo, svaka čast. I ja prvi uvek kažem svaka čast za takve stvari. Jer ja nemam problem da skinem kapu drugima i da kažem ovo je to. Dok ne vidim druge borce da rade takve stvari, uzimaju rizike, idu negde, ne plaše se da će sutra da izgube osude, čega god, svaka čast. E, znaš šta sam ti još htio reći? Jednu stvar sam vidio opet u nekom intervjuu i to si dobro zaključio, da možda bi borci, recimo Hrvatske, ako hoće imati više regionalnih fanova, trebali manje imati Thompsona za izlazak. Ta tvoja ideja mi se, slažem se, vidi. Generalno, sam da ti objasnim šta ti hoću reći. Znači, generalno se stvarno slažem s njom. Mislim da treba gledati širu sliku i treba razmišljati šire. By the way, yes. Jakob Gianni izlazi na Something in the Way od Nirvane, što je respekt. Moramo priznati, to je skroz okay. Respekt. To je skroz meni okej. Okay. Ali hoću ti reći dvije stvari. Obično,
Thompsona izlazi starija garda boraca, oni koji su već etablirani. Kad pogledaš ovi mladi, recimo cijela nova generacija, nitko ne izlazi na Thompsona, to prva stvar. Druga, mislim da se Thompsona u Srbiji gleda puno, znači on kod nas ima gotovo, ima mainstream status u smislu da ima negativne konotacije, da se razumijemo u odnosu neke stvari, ali on je medijska mainstream zvijezda. Tako da ima cijeli njegov repertoar gdje ljudi ga slušaju, one koji nisu skroz nacionalno opterećeni. Ali, ono što sam htio reći, slažem se potpuno s tobom, ljudi moraju gledati širu sliku i normalno da ako izlaziš na Thompsona, teško da će ti u Srbiji netko biti fan. Znaš šta, tu je situacija, tu se slažem s tobom. Vidi, situacije. Sad ono ide ona sprdnja, ono moje ljudi ne razume. Stvarno ljudi ne razume. Ovo je javan jebeni posao. Javan posao. Javan nastup. Znači, ako nisi sposoban za javan nastup, za publiku, ambijent, nemaš neki X faktor. Znaš, jednostavno ima ljudi koji neće da daje intervju. E, Joko, koji... ja, ako hoću. Hvala. Njema neće da daje intervju. Mene su pitali zašto u Srbiji i neki hrvatski isto su me pitali zašto ste vi najveće zvezde u hrvatskoj borci Srbije. Evo, Petrak, ti mi reci. Ti znaš kad ti dođemo ovdje i ja, i Stole, i Vaso, i Đakić, i Savo, da ti imaš podcast Jak. Ti imaš pregled na tom podcastu. A zašto je to tako? Zato što znate... Što smo mi popularniji od hrvatskih boraca? Mene pa sad pitaš. Pa mislim, ja o tom pričam već tu 5 godina, jebi ga. Znači, znaš zašto? Pa znam kako. Zato što ja, moje mišljenje, možda ja grešim, pa ćeš ti dodati svoje ako misliš da sam ja nešto isfulo. Ti nemaš... puno borati iz Hrvatske koje možda se, ono što se kaže, upecaš, a tač, ono. Ne možda se vežeš. Ovo nije fudbalski klub, košarkaški klub, pa si ti fan Real Madrida, pa te boli dupe da li je u tom Real Madridu igrao Figo, danas Modric, sutra će neko drugi. Ti voliš taj klub. Ovdje ti nisi fan kluba, ti si fan određenog borca, no, određene organizacije, određene kilaže, nebitno kako. Moraš se emotivno vezati. I ti moraš da se, taj lik mora ti se prvo sviri njegov stil borbe. Njegov karakter, pa karizma, pa možda neka izjava da li, ne znam, ima ljudi koji cene, ako je neko realan. Ja znam da svojim nastupima uvijek imam i pozitivne i negativne komentare i da ima ljudi koji cene, to ima ljudi koji pljuju i ostalo. Ono što sam ja izjavio je da me neko ne shvati pogrešno. Ja nemam ništa protiv Marka Perkovića Thompsona, niti protiv Baje Malik Ninja. Ja te ljude ne poznajem, možda su oni privatno s totalno drugom fazonu. Ja samo kao klinac znam da su to ljudi koji su korišćeni da, hajde da kažem, prave neke rodoljubive pesme, da će oni nabijati neki naboj, nacionalni ljudi koji su ratovali. Tako sam ja razumeo kao dete. Ne znam da li je to istina. Ja sam to tako razumeo, ja tu nikad nisam slušao. Nikad. Jednu pesmu znam od Bajamena Šinđe Božiće. Nijednu više. Takvu vrstu muzike ne slušam. Ono što sam ja rekao je, kontra pitanje je bilo, da li mislite da bi ja bio popularan u Hrvatskoj, Bosni, u regiji, da izlazim svaki meč uz Baju Malog Ninđu? Ne bi. Naravno da ne bi. Znači, ljudi su se zatvorili, sad će neko kaže da sam ja manipulator možda, pa ja to radim namjerno. Ne, ne radim namjerno, ali ovo je javan posao. Znači, ja kad izlazim na meč, ja moram da pogodim pesmu za odgovarajući ambijent. Jer onaj Poljak na KSV-u, nebitno, kogod daje u oktobru, sutra na FNC-u, znači, on je kupio kartu, on hoće da gleda prvo ludilo atmosferu. Hoće da ga ta pesma, ono, što se kaže, pogodi i njega, da mu digne, ono, adrenalin, hoće da gleda meč željen. Što je mene boli uvo da ja sad sedim u publici, opet kažem, ne vređam, ali nije za ambijent da izlazim uz džez, uz operu, uz klasiku, uz, ne znam, crkvene neke hor. To, ako ti privatno slušaš, ti to ostaviš kući, ovdje si došao na javan nastup i bitno je šta organizator hoće, šta publika hoće, e onda nađi pesmu koja tebi leže i uz koju ti možda i treniraš, pa te vozi on. To je moje viđenje. Da li će neko me popio, ali neće, me to ne zanima, ali činjenica da veliki broj hrvatskih boraca izlaze uz Thompsona. I mene ne može niko da ubedi da svi oni slušaju privatno Thompsona. To ispada kao copy-paste. Ako ne izađem uz Thompsona i nemam šahovnicu, ja sam manji Hrvat od ovog drugog, popljuvat će me ljudi u Hrvatskoj. Ne znam zašto se to tako gleda. Mene su pitali na Brejvu da li ću da izađem sa zastavom Srbije. Ja sam odbio. Ne zato što ja ne volim svoju zemlju i zašto ja nisam patriota. Ali ja, Marko, nisam izašao 21 meč sa srpskom zastavom. I sad ću 22. da izađem u Beograd i da kupujem političke poene, jer znam da je projekat Vlade Republike Srbije, jer znam da tu dolaze ljudi iz Beograda i sad ću ja da ispunem velika Srbenda kao sad tu srbujem u Beogradu. Ja to nisam radio.
To da li ja privatno možda radim neko dobro delo ili loše delo, ljudi će to da ocene, osude, ne osude, nije ni bitno, radi ti svoje što miš da treba. Samo mislim da im je to velika greška i jednostavno zatvoriš određenu skupinu ljudi koji će da te prate. A šta je s ostalima? A ti u regiji ne možeš da živiš samo od fanova jedne države, jednog grada. Jako je teško, jako je teško. Ja kad ti otvorim svoj Instagram algoritam, meni je Hrvatska zemlja broj 2 po praćenju. Pa tako i nama je. Pa onda ide Poljska, pa ne znam sad neke zemlje, nisam ni siguran. Hoću ti kažem, posle Beograda, Novog Sada, ne znam, eventualno Podgorice, Zagreb je treći, četvrti grad. Kako mene ljudi prate? Ja to moram da cenim. Da li to neko sad misli, sve ja nekom ulizujem, boli me dupe na kraj kraja. Ali Ilke, i ovako je teško. Bilo šta što hoćeš napraviti ovdje na našim prostorima, ako ne radiš regionalno, nema šanse. Pazi, cijela regija ima 20 miliona, čak i manje, a pogledaš Poljsku, pogledaš Njemačku, više struko više ljudi jebiga. Tako da, ja samo mislim da je to pod mus. Ja bih samo dodao, vidi, možda stvarno neko uz tu pesmu tog Thompsona, stvarno, ja nemam, meni te pesme ne smetaju, ne vređuju me. Ja samo kažem da jednostavno, kad gledaš globalno, to treba sutra ide na televiziju. Ja da sam organizator, ja bih takvu vrstu muzike zabranio. I ono što je bilo na FFC-u, to mi je malo bilo rigorozno, ali opet, druže, ova pesma nije za taj ambijent. Šta je, znaš šta smo mi... Ne mogu ja da izađem, vidi, pa pre je veća sprdnja da izađem uz Mileta Kitića nego uz Baje Malek Ninđu. Razumeš? Ako već, ja ću pravim haos. Ali ni to nije za to. Nije za to. Jednostavno... Kažem, odmah sam rekao na početku, zato sam to i izvadio, tu tvoju rečenicu, jer mi se svidla koja ideja, nisam o tom razmišljao, slažem se. Ono što kažem, ponavljam ponovno, je to što su to starija generacija boraca, koja definitivno nisu nacionaliste, da pa će upravo suprotno, nek se motiviraju kroz te neke pjesme koje su inače mainstream. Oni su uzeli ono Lijepa si, Hrvatska, nemam pojma, znači ono čista rodoljubna, ne nacionalna, nego rodoljubna pjesma, ali hoću ti reći još jednu, rekao si velik broj boraca prije. Ova, baš sad ovi, cijela mlada generacija boraca, dosta ih izlazi ovaj nekakve trap pjesme, tako da i to se mijenja. Mislim da uviđaju da trebaju biti raspoloženije za regionalnu publiku i slažem. Samo treba mislim, budeš svoj. Stari, pa ja pazim kad ja tu radim u emisiji, mislim, ovo je hrvatski podcast, ali ja sam svjestan srpske i bosanske i slovenske publike, ja nikad neću reći u rujnu mjesecu, ti nemaš pojma kojem je to, kažem uvijek deveti mjesec namjerno, jer imam nekog obzira, znam da me ljudi gledaju u drugim zemljama, odnosno drugim zemljama, ali da bi scena MMA ili bilo kakva druga egzistirala ovdje pojedinačno, znači samo u Srbiji nema šanse, stari, ili samo u Hrvatskoj, nema šanse. Šta je Forgi napravio? Čim je malo utabo tu stazu, evo šta, Sarajevo, prije toga Beograd, pa... Pazi, FNC ove godine je imao 3 eventa u Bosni i Hercegovini, znači više nego u Hrvatskoj je imao. Pa sad Slovenija ide, by the way, ideš sa Jankelom u Sloveniju, ćemo biti u kutu. Ne znam ko je to tačno mjesec, ali mislim da 33. ću ići 99%. Jedino sad da me nešto spreči, ali ono... Jel ti to Iču. Naporno? Mislim, vi ste ko nekakva družina, pa nije, taj fight company, nije, non stop nije, idete nije, zajedno. Ono, mi smo kako gledaš na to? Jel ti to ko neki izlet? Gledali smo se, podržavamo da idemo jedni drugima, pojavljivali smo se, držimo se godinama zajedno, Na kraju krajeva, tenzija u fight company. To je na kraju krajeva, to je posao. To je, ja shvatam da je taj lupan sad Jankela odvoji svoj dan, možda je povređen, možda nema kam, možda bi proveo dan sa ženom, otišao, ne znam, s drugarima negde, on je došao taj dan u salu da odradi 2-3 sata trening, mislim, toko mu se oduzme, jel, ceo dan dok dođeš, da se presučeš, odradiš nekoliko rundi ovo. Znači, izgubiš određeni deo dana i rizikuješ i polu spreman možda ili ovako, onako se povrdiš sam sparingu, ja to mora da cenim. I to je jednostavno ono, prijateljstvo se neguje, ti znaš i sam. Ni najlakše je sve meni, mislim, ono, ne može tako se funkcioniš. Znači, moraš i ti nekada pokažeš primjer i ti da se žrtvuješ i ti da pokažeš da je, jer mislim, ono, da se ne lažemo, niko nije sam u ome i jednostavno tu je mnogo ljudi oko tebe koji... Da kažem, tebi se prilagođavaju, cimaju se oko tebe i ostalo i apsolutno ti znači svačija podrška, mislim, kao borac. Normalno, bolje to nego da ideš sam, ono, ko ovca za klanje i nemaš nikog iza sebe da te podrži, da je tu, da je samo njegovo prisustvo da je tu, da, tako da mislim, svakom borcu to znači kada ima podršku. A skužio sam da ste vi dosta, da ste zaljepljeni, dosta jedni za drugi, da ste čak emotivni, vidim da idete čak i na... Više manje ove godine niste išli, ali idete obično na Phuket, na Tajland zajedno jednom godišnje. Evo danas ova slika koju smo stavili ispod tvoj, ovaj capture je bio One Dream, One Family, odnosno prijatelji tvoji. Uvijek
nekako, jeste uvijek složni, ali ima trzavice između nekih ljudi? Pa dobro, na šta vidi, ima neslaganje u smislu ako neko misli ovo ili ono, pa neko daje mišljenje. Ali da ko je šef? Ko više najviše šefuje? Pa nema šefa, Savo je trener Luka je vlasnik kluba i Igor je tu koji je zadužen za taj deo kondicioniranja. Znači njih troje su tu uz Vasu koji je ali Vasu se ne meša u posao. Vasu se ne meša u posao iako je on, da kažem, deo kluba, jedan od vlasnika, on se ne meša u taj posao. Tako da Savo je glavni trener i Savo određuje na kraju šta će se trenirati i kako i šta. Normalno da može da bude nezadovoljstvo, pa nije svakom isti dan uvek idealan, da li može da ima privatno neki stres, problem, ovo ono, povredu, ovo ono, a to se jednostavno razgovara. Kad razgovaraš s ljudima, ti razrešiš svaku nedoumicu. Ja i ti možda imamo problem, nesvesno, ali ja ćutim, ti ćutiš, pa ja ono, mislim ti nećeš da razgovaraš, tam ko znaš šta misliš, da li me ogovaraš, pa znaš kako to crv uđe, pa ovaj priča ovo, pa onda to pređe u neko ogovaranje, pa ko žene na kraju. Ti kad imaš neku nezadovoljstvo, dođeš i kažeš čovjeku. I odmah to da može se reši, razreši, kako god da se napravi, da je svima dobro. Ili kompromis. Mislim, kompromis je i na kraju krajeva kad nijedna strana nije dobila 100% šta želi. I onda kad se tako odmah problemi rešavaju, ne može ni da se dešavaju neke velike nesuglasice. Istina. Ostaću još tu na malo toj temi, ali daj mi samo sekundu. Ekipa, ako ste borilački fan, ako ste pratili borilački sport zadnjih ne 5, 10, nego puno više godina, onda znate za Pro Fight Store, znači web shop i fizički dućan borilačke opreme, vrhunska borilačka oprema, super kvaliteta, friendly cijene, link u opisu videa. Znači, u Profight Store-u imate od samih hlačica, majica za treniranje, rukavica svih vrsta za spariranje, za vreću. Imao sam bezbroj Profight Store i opreme i stvarno legendarna oprema. Znači, legendarna. Bacite oko, čekirajte, nema borca u regiji ili neko ko trenira da nije imao u jednoj fazi karijere nešto od Profight Store-a. Definitivno dečki koji zaslužuju i respekt, dugo su na našoj sceni, evo, kvaliteta je opstala. Ako hoćete vidjeti sve te stvari uživo u Ciboninom prolazu, imate njihov fizički stor, evo su jedne od kožne rukavice, Ilke, imam za tebe poklon jedan od Profight Store, mislim ti znaš Profight Store. Naravno, sećam se još kao klinac za njih, oni su bili stvarno, ne znam da li su bili jedini od Real, bili su stvarno zvučni, sećam se ovaj njih. Mislim da su bili u regiji, ono, oni, Viktor je krenuo, onaj, sjećaš se, Viktor je imao jedan, nešto nije imao opremu, ali nekakve, tako da je, uživaj. Hvala puno i hvala ljudima iz Profight Store-a, tako da. Legendas ekipa, još jedno, link u opisu videa, čekirajte, gledajte, stvarno imaju najsuper friendly cijene, kvaliteta je top topova. E, spomenuo se nešto, klub, treniranje, sad si cijelo vrijeme tu, ne vraćaš se više u Švicu. Tu sam. To sam pričali, šta to znači za tvoj ovaj dio trenerske karijere? Ti si tamo već u igra nekakav svoj mini klub, imao si neke trenere, ti si sam držao treninge, sad si tu, da li razmišljaš opet o nekoj takvoj varijanti, jer ništa? Ne, trenutno ne, dokle god se bavim ovim, jer to iziskuje i dosta energije i dosta vremena i nije ni u redu da ne možeš u nešto da uđeš, da kažem, puno kapaciteta, onda već moraš da ulaziš nekim drugim, ali mislim, nije to jednostavno. Nije ni poenta otvoriti klub, brzo ga zatvoriti, ne davati se tim ljudima i slično. Tako da trenutno imam ambicije, naravno, da ostavim u sportu, da li kroz neku vrstu trenera, mentora, menadžera, nešto, sport je nešto što me ispunjava, ne vidim sebe van sporta, svaki dan sam u sportu. Tako da, što da ne, ali u ovom momentu sad dok se bavim profesionalno, ne. E, a daj mi reci, koliko si bio u Švici sve zajedno? 6-7 godina, nisi? 5-6? Malo više, nekih 7,5-8. I šta kažeš objektivno, evo, tam si bio pola vremena, čak i više, sad si se vratio u Beograd. Mislim, by the way, Beograd je eksplodirao. Bio sam prije, ne znam, 4-5 godina, ono kad je bio Megdan, više puta. Sad sam bio nedavno i sad sam opet bio. Stari moj, Beograd je eksplodirao zadnjih par godina, izgleda ko Švicarska, kako mi kažemo. Sad si tu, šta kažeš, je se toliko loši ovdje žive, tamo bolje, šta ti je tamo bilo bolje, šta ti je tu bolje? A znaš šta, ja mislim da su ljudi, generalno u Evropi razmaženi. Mi nismo svesni. Kako nam je dobro? Kako je nama dobro, prijatelj? Evo vidi, uzet ću, samo ću ti ovo reći. Možda će me neko demantovati, ali pričamo za regiju, za Balkan.
Znači, mi nemamo vulkane, nemamo tsunamije, nemamo neke uragane, nemamo neke tektonske zemljotrese koji naprave ne znam šta, nemamo nekih otrovnih životinja. Da me razumeš? Nemamo neki klim, mi imamo skoro idealnu klimu. Koje god seme baciš, nešto nikne. Voće, povrće, ono. Znaš, ti imaš neke zemlje gde, recimo, ne znam, dole južni deo Španije, ne može ništa nikne, recimo, pomoranđe i masline. Mislim, pretoplo je. Hoću ti kažem, stvarno imamo uslove za život top. Mislim da smo malo razmaženi kad pogledaš kako neki ljudi žive u Aziji, u Africi, ovde nekim kontinentima, stvarno, ovaj... Tako da, što se tiče Švici i Beograda, mene što je vuklo, vuklo me to što jednostavno... Nisam, brate, njihov tamo jednostavno. Uvek sam Auslander. Jesi to osjetio svakodnevno? Teško mi je bilo da hendlujem klub, privatan život, porodicu, svoje mečeve, tamo sam trenirao sam. Nemaš trenera i onda ja sad dođem u situaciju da me, recimo, na godišnjem ovo 6 mjeseci trenam sam, nešto kao trudim se održavam formu, onda dođeš, uletiš u kamp gde odmah ti ulaziš u neku kolotečinu, agresivne pripreme, sparingi, nemaš ti tu ni mnogo vremena da radiš sa nekim nedostacima svojim, naravno da ih imam i da sam svestan toga i sad ono ljudi kažu promeni klub, promeni, radi part-time, kod ja ne vidim da trebam da radim neke stvari i radim više nego ovaj udarački segment, ali sad mi se ova godina kad sam se preselio poklopila da ja nemam ruku. I onda radi šta možeš, znaš. Sad tek nemaš partera. Tako da, mislim, nema šta, to je što je, borba je. Ima ljudi, bre, koji, bre, sa invaliditetom teškim, pa naprave nešto u sportu, pa se, kako se zove onaj borac, to, bre, ima ruku do lakta. Radio je, nije Bellator, čini mi se. Radio je, ne, on je radio VSOF, tamo je bio prvo... Nick Newell, Neville, tako nešto. Nick Newell. Tako nešto, da. Nick Newell. Šta ja da kažem? Ja me razume, znači ti uvek možda nađeš... Čekaj, on na kraju debitirao u UFC, ili nije? Ja mislim da on izgubio taj neki meč, nisam siguran. Dana White Contender serija. Nisam siguran da li je nešto tako bilo. Ali ti kažem, brate, svaka čast, mislim, ono, ljudi stvarno daju maksimum i spremni su poginu. Mislim, ja sam vidio neke ljude koji, brate, tačno viš kad završiš meč, da njega možda priključiš na bocu sa kiselnikom na aparate, da on dao, što se kaže, zadnji atom snage koji ima i nije mu dobro, pola sata leži, nemoš se pomeri. Vidiš da je lik dao maksimum. I dok se god daje maksimum, nema zašto da se žali. Jesi osjećao cijelo vreme kao Auslander? Znam puno ljudi koji su otišli van. Hrvatska je dobila sad prije 2013-2014. godine. Je dobila mogućnost da ekipa ide gdje god hoće raditi. Sad to mnogi koriste. I znaš šta? Ekonomski je okej, mnogi su zadovoljni, ali dobar dio i čak bih rekao većina, odnosno ne većina, nego više od polovice se ipak na kraju vrati. I kad razgovaram s njima i pitam ih ono, koji je najveći problem, kaže, gle, sve je to super, ali na kraju, stari, ti se cijelo vrijeme osjećaš kao da nisi njihov. Oni ti daju to na neki način do znanja. Imaš to negdje podsvjesno, na kraju si, praktički si jednom nogom doma, živiš preko društvenih mreža, praktički na Balkanu, ono, čitaš naše vijesti, dopisuješ se s ljudima, a tamo kao ideš, plata, ovo, ono, sve ostalo ti se gaže. Znaš, ako se kaže, ono, ti si uvek gastarbajter za domaća, tamo si stranac. Čim si na ići, jugo. Jesi se osjećao zbog toga? A normalno, mislim, to je ono. Ali, mislim, svaka zemlja i taj život ima svoje pluseve i minuse. Mislim, sad nam treba emisija posebna za to, normalno, ali ima svoje pluseve i minuse, ima svoje stvari koje su super i koje mi se sviđa, ima stvari koje mi se sviđa, ali kraj kraja nemaš pripadnost, nisi tu. Jako je teško sa ljudima koji su ono, glavu u torbi, rade samo poslove, vikend ništa ne radi, neki zapadni robovlasnički sistem. Nema te topline, nema drugarstva, prijateljstva, on sam si, jako je teško da budeš zadovoljan. I generalno, dosta ljudi koje ja poznajem, ajde kažem 90% naših ljudi, da ne preterujem, a možda i veći procenat, koji pati. Svi pate oni za Srbijom, nebitno Hrvatskom, Bosnom. I druži se međusobno tamo. Jer svede se to da si ti tamo i čekaš kad možeš da ideš opet nazad. Mislim da i Hambi priča jednom prilikom o tome. To je što je. Mislim, jednostavno nemoš ti pripadnosti i ono, kad osjetiš da si tu, da si kući. I pazi što je najsmiješnije, najluđe, Ilke. Kao, na Balkanu postoje tenzije, ja mislim da ne postoje, da postoje tenzije između političara koji ih namjerno guraju uvijek kad su izbili neki kurac da bi dobili neki poen. Ali, nikad nema tenzija naših gastarbajtera u inozemstvu. Znači, Jugići se svi drže zajedno ko braća su. Buras, kad se vide međusobno, znači, Srbin i Hrvat nije bitno ono, vole se najviše na svijetu. Dešavalo se to, mislim,
Pa klasičan je bio primjerano od dva vojnika u Legiji stranaca. Sad nebitno, evo i da je Ukrajinac i Rus, da ne uzimamo primjer sad, ne znam ko je ovo, dve trenutno, dva haosa što se dešavaju. Pa oni su sebi najbolji prijatelji, su u prvi liniji. On zna da li je to, to je njegov brat u tom momentu, da li je on Rus, vanzemaljac, ovo ono. I ja se iskreno ti kažem, ježim na te priče kad ljudi krenu da kenjaju koje vere nacionalnosti, da neko nekog mrzi zašto je rođen u nekoj zemlji gde on nije biro, niti se on odlučio za svoje ime, niti prezime koje nosi, sad zato što on veruje u neku religiju, on je sigurno loš. To ja se time nikad nisam vodio, gleda se isključuje ljude da su oni dobri ili loši, a naravno da je bilo primjera da mi pomogne čovjek iz Hrvatske, čovjek iz Albanije, čovjek iz Bosne, pre nego moj. Mislim da je svako od nas imao sličan događaj u životu, bar jednom da ti je pomogao neki lik, mnogo više nego neki možda tvoj prijatelj ili neko koga duže poznaješ. To se svima dešava. Bio mi tu nedavno Neđmin Ambešković i kaže, on baš je pričao o tome, on se vratio iz Švedske u Sarajevo i kaže, ono, želio je, prvo, to mu je bila ideja i želja da djeca se odgajaju u ovom našem mentalitetu, koji je puno zdraviji i bolji, prirodniji nego zapadnjački. Evo sad, ne znam, si popratio, mislim, jesi sigurno. Soldić isto, ono, vratio se praktički ja to razumem, u Bosnu, ja radi sam kuću veliku tamo. I ona jednostavno, koliko god je u Njemačkoj sve blješta, sjajnije, financijski isplative, lakše doći do prigoda i sve, ali u konačnici nije to to, ti nisi kod kuće i možeš se stari moj jebat. Mm. I ja to potpuno razumijem. I zato sam te pitao da li ti fališ više, pa postavljam da ne. Isto to što i Soldić uradio, isto sam to i ja bio razmišljenja, jer je sve to otišao u kurac od ove korone, mislim da mi sve deluje nizbrdo. Jako je teško vaspitavati decu danas, jako je teško imati uticaj na ove medije, društvene mreže, jako je teško odvojiti svoje dete od druge dece, jer je možda u toj zemlji ili tim ljudima nešto normalno što je meni nenormalno. I tu imaš baš sudar sa ono šta da radiš, kako, šta. Problem je što i roditelji u tim, ja razumem, neko radi dva posla, neko se snalazi, puste decu u to školu, niti zna ko ih vaspitava. Niti zna i ko su ti profesori, niti kako, znaš, oni su jako bitni, oni provode po 6, 7, 8 sati dnevno s tvojim detetom. Mm. Pa on utiče na njegovo vaspitanje, isto i to društvo. I ti ako mu se ne posjetiš, u problemu si. A ja sam uvek bio za tu varijantu, brate, boli me dupe, nisam materijalista, ne patim od nekih aviona, kamiona, ne interesuje, bitno mi da imam krov nad glavom, da nisam nikom dužan. Što se kaže da mi je pun frižider i ja sam već zadnji, sve preko mi je neki ono luksuz. I samim tim, ako ima ljubavi i harmonije, čega god, znači ono, tu si, drugačije mi je to i za dete mnogo bolje kako smo mi odrastali i vidim to i po primjerima nekih ljudi koji imaju decu, pa imaju slični način razmišljenja kao ja i kako sa tom decom uspevaju nekako da hendluju, jer znaš šta, teško je da objasniti sad i svom detu kada ona vidi ono drugo dete da može nešto što ona ne može. Znaš, počevši da, ne znam, dete od ne znam koliko godina ima TikTok ili društvenu mrežu ili da ima pristup Google-u ili da uđe, ti znaš šta sve možda vidiš. Znaš, ono, nije to zajebancija, nije to nimalo zajebancija. Pa onda sluša neke gluposti u školi, pa ovo, pa ono, pa svašta. Koliko je to? Meni malena ima 6,5 godina. Pazi, brzo još rasta. Malo, da, meni da. Sad 3. Ja se već razmišljam, stari moj, znači, ubrzo će to dijete počet prvo slušati od svojih prijatelja nešto o meni, koji će negdje vidjeti, pročitati, a drugo počet će čitati, sama gledati emisiju, onda gledati komentare. I već mi je sad muka i evo, već sad kad to pomislim na to mi je zlo. Tako da teško je, naš, tebi. Teško je, jako kako to hendluješ? Pa teško mislim, je, znaš šta. I zato sam pitao koliko god ne imam, internet da je nešto što ti ne možeš da prevariš, internet ne možeš da pobediš, komentare ne možeš da pobediš. Mislim, ja se 100 puta na sve na neke mimove, gafove, na šta radi ono, mislim, i stoji TikTok, nije normalan. Mislim, si pratio reptile, šta meni rade i... E, moram da ih pozdravim. Evo, vidiš, ono, moram da ih pozdravim. Su meni su, brate, vidi, su top. Meni su uvijek ispoštovali svaki čast i za neke najave meča vidim da komentarišu i to. Ne znam, ni ko vodi grupu, ni ko su onci, da im se zahvalim, sad sam pozitiv, ali... Znaš šta, teško je, sutra recimo meni treba neko da pošalje poruku, mislim slali su mi, svima su slali, ili komentare,
da izvineš da ti jebe rođeno dete, da želi da umreš, da ovdje. I to treba ti čita stari sutra dobivan, majka, tako, otac, ona, i da ti pomisli majka da ti imaš problem s nekim i da te pita, što tebe oliko bre neko mazio, te linčuje, te ubije, znaš. Ali fascinantno je da nikad neće komentarisati neko ko je iole uspešan ili bolje od tebe. Znači uvijek ljudi koji su frustrirani, nezadovoljni, ne ostaju. Ja nikad nisam vidio da je neko koji je uspešniji od mene u ovom sportu nešto negativno i ružno priča o meni. Nikad. Možda jeste, nisam primetio. Znaš, ili nekim drugim stvarima. To jednostavno ljudi neće da komentarišu. Šta briga onog nekog tamo što je... Što bi ti sad, Marko, komentarisao neki podcast koji, recimo, okej, možda je u naletu uspuno, ali nije na tom nivou i šta ćeš ti sad njega da vređaš? Ne interesuje te. On može samo tebe da vređi, to govori u njemu. Jer on, očigledno da si ti njemu motivacija, on gleda u tebe. Što se kaže ono, winner are focused on winning, a ovo je fokusira na tebe, gleda u tebe. Ja sam uvijek sretan da ljudi oko mene su uspješni. Zato što se uvijek razmišljam... Pa ja ne moram da razmišljam onda o njima. Ja bih volio da oko mene svi imaju milione, da svi imaju savršene brakove, da svi imaju najjače karijere, ja onda ne moram da razmišljam da li je ovom dobro, ovom loše, da li kakav mu je dan. Znači, super, nemam nikakvu brigu. Znaš za koga najviše volim da mu je dobro? Recimo za Sinketa. Ako on postane milioner, znam da ću ja. Jel' tak, Sinke, ja sam partneri. Tako da cijelo vrijeme se molim samo da Sinketu mom bude bolji, bolji. Nego, jel' tak, isto? Kako budem misli, jel' Marko postane naš, samo da mi kaže da će nas 6 milijuna. Moramo loto, moramo nego, da krenemo. Nego, Ilke, imaš 35 godina. Znači, mator sam, gotovo. Ne moram te, Buraz, ponovno podsjećati da si u godinama. A jebi ga. Karijere su se produljile, tako da realno normal. Možeš do 4 banke najnormalnije se borit. Ali, ajmo reći, evo, ovaj doktor od Plaze ti riješi ruku, ti kroz 3-4 mjeseca si full, počneš full trenirat. Šta bi volio? Znači, imao si 2022. koja ti je bila full nakrcana. Sjećam se, tuko si se, nema Dinisi, a onda prošle godine si imao tam samo dva meča, s tim da između si sjebao ruku. Kako bi volio da ostatak tvoje karijere, znam da je to teško predviđati, ali ono koje su tvoje želje izgleda? I da li bi se volio možda skrasiti u jednoj promociji pa onda raditi više mečeva da ne moraš razmišljati? Jer već neko vrijeme si sam svoj menadžer. Sjećam se onog podcasta kad si tu rekao da jednostavno nisi se sa Ivanom našao oko tih da ti premalo mečeva bilo i da si to uzeo u svoje ruke. Je li ti dosta toga? Jel bih ti ono sam se fokusirati na fight? Koji su ti planovi? Pa, to isto je bilo izvrtanje po medijima, ljudi se prestaju. Jedini menadžer s kojim sam ja sarađivao i ko je bio moj menadžer, Ivan Dijaković. Jedini meč koji je izvan Ivana neko našo protivnika ili učestvovao u sklapanju fight carda je bio Triangle Management. Niko drugi. Jer znam i u Rusiji su pričali i predstavili se ljudi ko moji menadžeri pregovaraju za mene, budalaštine, pa onda meni... A imao sam, to je posebna priča u Rusiji, ljudi koji su hteli bukvalno i da me izreketiraju. Ček, bila je nekada da si poznavao tu ekipu? Ne. Šta su te ucijenili ili šta? Ček, to je bio ko reket neki, ono, povijek. Pa, lik je tražio 10% od mog meča, koga ne poznajem, nikad nisam vidio, javio mi se putem interneta, jer svi borci u Rusiji idu preko njega. Daj ne se. I ja nisam tu imao zaštitu organizacije, jer očigledno on jeste neki ortak od tog lika koji je u organizaciji i oni stvarno imaju taj deal. I ti ljudi jesu menadžeri, oni postoje kao menadžerska kuća, ali ja sam sam našao meč, ja se sam izdogovarao, ja sve sam i uleti ti lik i kao moraš 10%, zašto ja idem. I onda, znaš, vidiš tu nepravdu, ono što, mislim, korupcija, takve stvari, laktanje, to je uvek postojalo. Čekaj, si mu morao dati? Morao sam da dam, naravno sam, zato što organizacija nije tela me zaštiti i napravila se luda tu. I čekaj, kak si ga isplatio? Isplatio sam ga tako što je došao njegov ortak, koliko je lika bolao kurac, to je za prvi meč sa Šlemenkom. Lika je toliko bolao kurac za mene, jer je normalno, svi su mislili da će me Šlemenku ubiti u prvom meču, nije se ni pojavio. Poslao ti je svog ortaka da uzme procenat. I onda normalno kad sam dobio meč, onda se on javio da pregovaramo za drugi. Onda sam ja... Kako to izgleda? Lik se sam pojavi, šta u hotelskoj sobi ili... Ne, pojavio se putem Instagrama samo. Samo se javio i rekao, moraš da ješ preko mene. Ne, to, nego Druga, kad si došao po pare. Došao lik, brate, u slačionicu nam uši predstavio se da je drugar pare, od ovog i normalno, ja proverio, neću mu dam pare, ne znam ko je lik, ja proverio, kaže da, to je moj drugar, njemu možda daš pare. E sad onda šta se dešava? Onda sam ja u poziciji, pobedim Šlemenka i onda lik hoće da radi sa mnom i drugi meč.
E onda ja otim vlasnike organizacije i kažem, sad ćemo ovako, prijatelji. Ovo što se sad desilo se više neće ponoviti. Ja meč ne radim. Ili ćete pregovarati direktno sa mnom, kao što ste i prvi meč pregovarali, ili ja ne dolazim, možete me ubijete. I oni imaju opciju da me ubiju, da me ne zovu nikad, ili da se ne desi revanš sa Šlemenkom, ili tako? Da. I znači, normalno, isto ko s Janikovskim, izbacim ih sve iz slačionice, nema nikog intervju, nema ništa, sljedeći put kad sam došao, svi hoće sve. Moraš jednostavno da uzmeš svoj stav i da pokažeš, jer jebi ga, nema mnogo ljudi ni muda, ni da ode u tu Rusiju, ni da radi meč, kamo li nešto da izjave, se suprostavi. Sisa se ja sad suprostavi, ja sam samo rekao, ljudi, neće me da reketira neko sa strane i da nešto da mi uzima. Zašto? Ko je on? Nisam ga ikad vidio u životu, ni bilo šta, razumeš. I šta su oni rekli na to? Normalno ništa, šta će ti kaži? I šta je bilo je, tako nisi platio reket drugi? Ne, normalno. Sve sam sam ispregovarao i za drugi meč i za treći. Pazi, lik ti je uzeo pare sam zato što može. Da. Pazi ti to. Jer on drži monopol da borci preko njega idu u Rusiju. Normalno, ja kad sam kontaktirao ljudi iz organizacije, rekao šta je ovo, koja je osvinjarija, kad smo se mi čuli, jer sam ja... Ja sam došao u situaciju kad me PFL onda zajebao, se ne vraćam na tu priču, ja sam počeo sam da šaljem mailove, sam da kontaktiram, se borim, da vidim šta meni igra. I normalno, javio se RCC, ponudio meč. I nakon mjesec dana uleće taj lik. Ali nije ni bitno, desilo se šta se desilo, to je jednostavno, sve ti je to škola, sve je to neko iskustvo i nešto što ja sutra opet mogu da prenesem i drugim borcima, da imam iskustvo sa drugim pregovorima ili kako god. Da, opet smo otišli na drugu temu. Pitao sam te kako bih htio sad da ti karijera izgleda, da je ruka zdrava. Da, izvinim. Da li bih ti htio tipa ponosevat možda u oktogon, da li bih htio raditi Rusiju, da li bih htio raditi KSV? Hteo bi ja sve. Sve? Sve. Jer... Ja sam imao ugovor i sa RCC-om, i sa Pravdom, i sa Oktagon, i sa KSV-om, sa svima, a nigde nisam imao ekskluzivni ugovor da me neko zatvara. U smislu, jer to se obično dešava, recimo, kad si šampion neke organizacije, ja to razumem, kao što je Trušček, recimo, njega nisam spomenuo onda, sad se setio, za onu priču od pre, da je išao, krljio sa svima. Ali recimo, sad se setio za, recimo, Trušček, on je na VFC-u imao problem, jer je bio šampion VFC-a, ne poražen fazom tamo, a gubio meče van. I to onda loše izgleda, ja to razumem. Ja ne želim ugovore koji će mene zatvarati, jer se takav ugovor s KSM ispostavio kao robovlasnički, da imaš loš odnos, da te ucenjuju, da ne znam kako ljudima da objasni, mislim, ko sad radiš bilo koji posao i gaza ti diktira tempo, ali nije to deo dogovora ugovora, nego jednostavno on može to, može mu se i pravno i zakonski ima određena datum tu, ali meni se dešavalo da mi nude meč sa nekim čovekom, nebitno s kim, i kao ako ne uzmeš meč za 2-3 nedelje, nećeš se boriti cele godine. I sad ajde ti, Marko, ajde, šta ćeš da radiš? Živiš od toga, to ti je posao, treba sutra danas da nahranim svoje dete, treba da sebi gradiš karijeru, ako prolaze godine, šta da radiš? Naravno, da, naravno, dolazi na meč za 3 nedelje. I to mi se dešavalo 100 puta. I onda normalno, tu neka ne treba. Tako mi se ne sviđaju te vrste ugovora, sve ako ugovor stvarno nije do tančina onako izdetaljisan i da je nešto odgovarajuće, i onaj koji je mene doveo u organizaciju zna da sam ja prosim, ja ću dati maksimum da i dignem taj meč i da prodam ulaznice i da najavim i da se odradim kako treba. Znači, kad bi radio i za FNC, htio bi ostati, pa ono, nevezan, pa da možeš raditi. To mora, to mora biti. Ne bi se zatvarao s tim. Jedino kažem ti, sada dođe neka organizacija i da mi šljusne za 3-4 meča neku fiksnu lovu, da ja znam šta je meni sigurica i da se stavi da, ne znam, moram da imam ponudu jednom u 6 meseci. Mislim, znaš kako to funkcioniše s pravim stvari. Ali to je i savjet mladim borcima. Ja sam isto te greške radio, dobijem ugovor, pa pola ne iščitam, potpišem ga, znaš. Jer su na engleskom, ljudi ne razumeju business English, ne daju advokatu da prevede, nisu svesni šta se može da im se desi, potpišu, uleću, znaš. To je sve škola. Jel imaš osjećaj da je KSV malo pao? Da, i takako. Ja imam osjećaj. Kako nije? Pa pogledaš samo, evo, ja gledam svoju diviziju. Ti si imao i Soldić, i Materlu, i Kalido. Materla i dalje tu, Kalido i dalje tu, Askram, ovo ono, znaš. Drikusa. Ti sad kad pogledaš njihov šampion, njihov tu, znači ono, to je i dalje teško. Ali nije taj nivo ko što je bio, ali... Nekako mi dele, Oktagon se diže, oni su sad proširili roster, KSV valjda ima sad jednomesečno event. Proširili su roster, sad potpisuju borci sa mizernih par meča, mnogo je lakše doći do KSV-a danas, ne do KSV-a, do bilo koje organizacije, ali to koji ima, i sad ti možda živiš realno
od 7-8 organizacija, ne svako, ali određeni borci u nekim određenim organizacijama mogu da žive, a vi ima ih sigurno 7-8. Sigurno možda živiš od UFC-a, PFL-a, Bellator više ne postoji, to je sad jedino, ACA, RC, Fight Nights, ne znam, možda u Brave-u neko ima Octagon, KS7, znači to je već 7-8 organizacija od koje ti možda živiš, One Championship, znači 9 sam nabora iz glave, od kojih možeš da živiš, ne svako, ali određeni borci koji su u tim organizacijama mogu da žive. I već je olakšano mnogo i samim tim što imaš eventove svaki mesec, mnogo je lakše se upadne. Mnogo je lakše se upadne. Da, ja isto mislim da je KS sve pao. Ok, mi imamo i taj dojam zato što neko im više fokus nije na Balkanu, ono u jednom trenutku. Razvodnjili su priču dosta. Baš su se fokusirali, ali s tim ovo što ti kažeš, sa češćim i češćim eventima, sad imaju svaki mjesec, neko se to razvodnilo, izgubio sam fokus, više ne mogu pratiti njihov roster, zato što ima, recimo, samo UFC više ne mogu pratiti, stari, a gdje sad PFL, pa FNC, to je sve zajedno preko Soma i 200 boraca, gdje sad KSV, a ono sam nekako, prije se KSV, i bilo je 5-6 evenata godišnje i znao si ko su ti likovi, onda si pratio šta se događa i to mi je bilo nekako bolje. Mislim, zvuči glupo, okej, oni imaju svoj biznis, plan ja ih kužim, ali da. Jel misliš da PFL i Bellator mogu zapaprit UFC-u? Mislim, znam da si ono da pratiš to. Ne. Pa... Bellator ne pratim od momenta od kad je... Čak nisam ni gledao zadnji Fedorov meč namerno, jer sam znao da ne može dobije. Ne mislim da pratiš situaciju, da to... Zadnji event koji sam izgledao na Bellator je bio nešto Chandler dok se borim, što je pre par godina. Bellator mi nikad nije bio u opticu i mislim da je ona glupa priča, Bellator je druga najjača organizacija na svetu. Ja ne znam da li su ljudi svesni za koje parec tamo borci rade, da ime borac koji radi za 500.000 dolara, 2.000 dolara prve meče. Drugo od njih koji ne vidim njih kao najjače, PFL mi je mnogo ozbiljniji, One mi je mnogo ozbiljniji. ACA, ERC, mnogo su mi ozbiljnije organizacije, recimo Bellator. A sad kad su se utalili... Mislim da im je to pametan potez, jer oni ne mogu sami pojedinačno, ni ovako ne mogu da stignu u UFC, ali opet su nekako, verovatno, kompitabilni, prebace neke borce, jači im je roster, finansijska podrška, medijska, ne znam, verovatno tu neka onako varijanta postoji, sigurno da je to bolja opcija nego su ostali sami. Jer bi samo bilo pitanje vremena ko će prvi da gekne, da što se kaže. A šta kažeš na UFC? Kako se oni trenutačno snalaze? Evo, baš ekipa noćas je veliki UFC o pay-per-view. Strickland protiv Duplessis, ja mislim da je 2-9-7 ili 8. Zanimljivo, zato što je Drikus bio KSV-ov šampion, borio se dva put protiv Soldinja. Prvi put ga pobjedio, drugi put izgubio i čovjek je napravio čudo u samo 4-5 mečeva. Evo ga već za titulu protiv, pazi, čovjeka za kojeg nikad nisam mislio da ću biti prvak prije ono 7-8 godina kad je Strickland. Nija. Mislio sam, buraz, nema teorije. I pazi, i onda sam ga hejto neko vrijeme jer mi je bio ono iritantan i njegov stil mi je bio iritantan. A sad kad je postao, čemp mi je jebe. Isto koji ja radim. Znači, jebe ova presica. Bio mi je odvrat, ono, sve me više kupuje, sve mi je gotivni. Lik mi je idol. Pravi američki, pravi onaj Amer cowboy, onaj otresi, trigidan, ono, lagan. Svidio ovo kak je novinara, ovaj novinar mu išao kanadski nešto, kao buraz, liga je ono, ispreskakao i nije znao di je. Strickland respekt, jebate. Da mi je neko rekao da će posle Anderson Sile Adesanje takav biti middleweight šampion, ne bi mu verovao. Da sam mislio da je to Adesanje najlakši meč, mislio sam, od svih protivnika. Mi ne možemo da znamo kakav mu je kam, kakav mu je prijatelj. Možda mu je glava ostala u hotelskoj sobi i džabe sve. Jednostavno ne možemo da znamo da li je to ono jako loše izdanje, sigurno i dobro izdanje iz Tihranda i verovatno i loše izdanje da se sve poklopilo. A to je život, to je momentum koji ti uletiš i iskoristiš. Možda je taj Strikla mogao da, on je njega prihvatio 5-6 nelja, ali tako nešto je bilo, leto je umjesto nekoga. Znači, opet je rizik. Prihvatio si da te Adesanja nalupa, eventualno inokutira. Ne, brate, ti si prihvatio, stavio si, možda se kaže, ono žargonski jaja u usta, uzu si pojas i doviđenja prijatno. Napravio je vrhunski posao. Sad za ovaj meč, drago mi je što je Duplessis tu, zašto je i onda ja se borim, kada se znam kako ljudi gledaju na borce u KSV, ne dobije dovoljno pažnje, ne dobije dovoljno kredibiliteta. Znači, opet je pokazao čovjek da iz KSV-a može da, kao i Gamrot, kao i Blahović, kao i ona... Nije Karolina, bravo, bravo. Bilo je tu još sigurno borac, neko se ispustio. Znači, opet, KSV pokazuje da ima kvalitet i da su ozbiljni borci radili na tom KSV-u. A pazi, taj Drikus je tako čudan. Kad ga pogledaš kad se bori, on na prvu je nezgrapan, nekoordiniran. Spor. Da, da. Rikne nakon prve runde u svakom meču, zna koja će umrijeti. I onda prvo
izdrži, ne da izdrži, nego on što meće odmiče, ono nekako tako ono izgleda kao da umire, a zapravo je sve bolji i bolji. Mm-hmm. Drugo, ima jak, može primiti čuda, mm-hmm. jak je kod zemlja, udara mm-hmm. jako i nekako ima taj osjećaj za pobjedit. Ne znam kako bi to uopće rekao. Mm-hmm. Na prvu kad ga gledam, rekao bi, ba stari, nema šanse protiv nikoga. I vidiš, jedan po jedan, tuf, sve ih pobjedio. Slažem se s tom, nemam šta. I vidim noćas, ja nisam siguran ko će tu dobiti. Nisam se baš siguran. Mm. Iako navijam za Stricklanda, ali ovaj Duplessis, ozbiljan igrač i bit će noćas zanimljiv. Znaš šta, ja iskreno ne bi si znali da Duplessis osvoji. Ja recimo protiv Whittaker, kad bi vas isto mi je ubeđen će tu Duplessis da dobije. Ja isto, da. Whittaker nije taj borac, to je jednostavno prirodno borac, dotekne neki maksimum potencijal koji ima u karijeri i onda od tad... Mislim, imaš gore primere, možda da kažem, jače, onako učljivije primere u smislu Tony Fergusona. Znači, ti ne možeš meni kaži da onaj lik koji je bio ubica, 13 pobeda u nizu, da on sad, bre, ovako udara, da ono, znaš... Stari moj, ne, znači, to deluje loše, vidiš da lik ima očigledno i mentalno. Znači, ova igra je mentalno ozbiljnija nego fizički, ja mislim, daleko. I ti nikad ne znaš šta može ti se desiti u godinu dana. Stari, se ti sjećaš BJ Pena, kad se isto vratio pa izgledao čudno, ona nije znao držati ili... A nikad ne znaš, Marko, šta može se desiti. Evo ti primjer u futbolu Adriano, kakav je bio futbaler Inter. Mm-hmm. Umro mu Ćale, on prso, vratio se u favelu, sprco, kažu sve pare, ono, katastrofa šta je uradio od sebe u životu. Nikad ne znaš šta u životu, koga može da istrigeruje, šta koga muka koja može da snađe, tako i povreda, nikad ne znaš. Ovaj, šta može ti se zadesi i šta može da te spoji, ono, ali... Vidjet ćemo večeras kakav će meš biti, taj neki ne znam. Sjećaš se Magomeća Ripova, stari, kako kad ne? Je došao, čovjek napravio, za njegu su svi rekli, bit će novi prvak. Meni on daleko najatraktivniji borac koji je došao s tog podneblja. Atraktivniji, daleko. Ti znaš da su oni obično... On je po meni naprednija verzija Shona Miley, da pogledaš. Odličan. Naprednija verzija. Odličan. Fizijev mi isto, a Šaripov je stvarno bio daleko najatraktivniji. Vidiš, nešto mu se dogodilo i ne boris. I redko ko od tih boraca s Kavkaza, da kažeš, oni obično više idu na to priča rvanje greplinga. On je baš bio nerealan, lucidan, ma potezi fenomenalni stvarno. I ne znam, on je neki problem isto ima. Zdravstveni problem. Zdravstveni neki, problem i kraj karijere. To je ono što dobar si primar. A stari Anthony Johnson, bok, to ono čovjek koji ono, samo jedan hoće se bori, neće, pa nešto ali umre i jebo. Stari moj, koliko ti borac se umre. Nevjerovatno. Rekli slave, znam, sviđa se Kenvila Randlemana, on isto samo jednom umre, jebate. Ono, Stefan Bonar. Katastrofa, znači, nema vidi šta. Puno, znači, ovaj sport život. Sigurno uzima veliki danak. Skidanje kila, stres, fight weekovi, povrede, pa otkazani mečevi, pa pakao, operacije, ono. Sigurno, i samim tim što toliko opterećuješ srce, agresivne pripreme, tetive, zgodaj, nije profesionalni život sportiste jednak kao nekog normalnog čovjeka. Normalno. Profesionalni sport nije zdrav, to je odavno. Svima je jasno koji Iole ima 2 grama mozga. Ilke, taman 2 sata, prvi dio, imamo još Q&A, znači pitanja, tako da ću odmah tu završiti, to je prvi dio, hvala ti puno. Nema na čemu. I, ispričavam se, znači... Marko, nema zašto. Ne, moram se ispričati zato nema što je... Zašto, ti si došao kod mene u podcast, mislim, ovo će biti super nema za podcast, će biti brutalno gledan. Publika ali, je tu da sama oceni ali na kraju krajeva. Ali došao si kod mene u podcast boli me i ono, realno da sam ja došao u Beograd kao borac i želim me spariti s nekim drugim i taj se pojavi sa 5 likova, mislio bi da je namještano, nije, evo, imaš moju riječ, skužio si da nije. Dalje namještano, nije namještano. Ekipa nije, mislim, ono, tako da, žao mi je stvarno što se to dogodilo, evo, tako da, nikad nisam za rješavanje situacija ovak uživo, meni je to ono, totalno, ono, pogotovo mene, koji staviš u, i tebe u ovakvi Siniš, ovako si za Siniš isto tam gleda kada ulazi vojska i evo te, užas. Tako da, evo, malo sam se ja u Kenju, nisam se u Kenju, mislim, u Kenju sam se da će nastati kaos meni u programu live, što ono nikako ne bih htio, tok sam se u Kenju, mislim, šteta, da ne bi ljudi mislio. Šteta što nema pay-per-view-a. Da, to ne bi pay-per-view-a, ne, ovo bi bio pay-per-view. Ilke, hvala ti. Nema na čemu. E, znaš šta ti želim u 2024. pošto je još prvi mjesec, pa ajde, mogu ti čestitati. Želim ti, stari, da ti ruka zaraste skroz. Evo, mislim hvala da je to puno. Pošteno i jedino što zapravo ti sam sebi želiš ovoj godini. Hvala puno. Mislim da je to i da nastaviš karijeru. I to je to i želim te gledati stvarno u FNC-u tipa ili ove ili one iduće godine. Mislim da bi bio ogromno pojačanje u smislu i imidža i pokazivanja same promocije da može dovesti, ima takve borce u rosteru. Mislim da je dozrelo vrijeme za takve stvari. Mislim da je FNC ide ovako po
ovak prema gori, da je sad taman vrijeme, tako da to bi isto volio vidjeti. Nadam se da će se dogoditi sa Forgijem i Mr. Bobom na, na obostrano zadovoljstvo i evo, da ću te intervjuirati u oktogonu. Što da ne? Zašto ja sam ne? Za. I'm open. Ajmo u to. Send location, date and give me the money. Kako je rekao ovaj? Kako kaže Nate Diaz? Location. Šta je plan? Go inside, take a lot of money, throw some shit and go home. Kako kaže on? To je to. Istina. Kad je rekao, ja sam imao majicu, još uvijek imam od Riboka, kad bi ono, send me location, sjećaš se toga. Jebote, taj Conor, sviš kada je bacao ona kolica na onaj autobus, taj Conor isto nije normalan. I to je sve UFC iskoristio za promociju. Baš brutalno. Ekipa, bio je još jedan podcast inkubator, naravno na najboljoj mreži, najstabilnijem streamu, A1 mreži. Aleksandar Joker Ilić s nama je u drugom dijelu, znači u Q&A-u. Bacite još jednom pogled dolje na link u opisu videa, ProFight Store, webshop, to je to i naravno kad god Oranđina, odličan izbor. Ekipa, vidimo se.